gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Dobro smo. Sanja Kušić i Vojana Deljković vam žele dobrodošlicu u još jedne Zvezde Granda. Upravo tako. Na samom početku, evo odmah da pozdravimo naše prijatelje, a onda krećemo i sa svim ostalim neophodnim informacijama. Vitalisa Venogela rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, jer uz Venogel vaše noge biće lepe, lake i negovane. Kompanija Moravka i ove sezone prijatelje emisije. Kafe, kafice i wafer na politike su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka, zato probajte. Net TV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru samo jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Vitalisov sports krim je takođe prijatelj emisije koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Kandidati se bore za šesti i verujem da će biti mnogo toga interesantnog večeras. Na samom kraju vidjet ćemo od koga ćemo se oprostiti. Od jedne devojke i jednog mladića. Jesi, danas imamo 7 parova, s tim što za razliku od prošle subote, kad smo imali 4 ženska para i 3 muška, danas imamo obrnutu situaciju. 4 muška i 3 ženska. Sa nama su večeras i takođe naši mentori i glavnokomandujući. Saša Popović. Dobro veče. Pravi Lostić, ali isto kao i prošle subote, je li tako? Samo da stavim naočare da vas, još što ste lepi, da. To smo mi, dobro veče. Super, mislim ti si lepa, Sanja, da. Da, hvala ti. Da, iste su pravila i to je to. Da. Dobro. E, da vidimo naše mentore, u kakvom su raspoloženju večeras? Šta rade? Da li su spremni za takmičenje da brane boje svoje kandidata? Kaže ona. Snežana Đuriši sa nama. Dobro veče. Dobro veče. Odlično. Ana Bevnika, dobro veče. Bravo. Za sad lepa energija. Ajmo na sledeće. Idemo dalje. Lady in Black. Cesar Rozatović. Dobro veče. Aleksandar Milić, Mili, takođe sa nama. Ćao si, Ana. Ćao, Mili. Inspirisan. Da, nego šta. Kapetan Lađe, Đorđe David. Ćao, poštovanje. Nema pretira. Viki Miković. Zdravo, dobro večer. Bravo, Viki. Odgovara pozicija. Savršeno. Man in Black. Dragan Stojković, Bosanac. Vanje. Kako si, Vojo? Hvala na pitanju. Kako je koleginica? Odlično i ona. Fino, lepo vas je videti. I svoj na svome ili svoja na svom starom dobrom mestu. Marija Šerifović. Zdravo! Sale, jel pišu gledalci, šta kažu, gledanost velika, jel? Gledanost? Da. Gledanost, pa mi nemamo konkurenciju 20 godina, nemamo ni sad. Jel tako? Tako je. Ljudi, bez konkurencije krećemo. Nego šta? Vrlo raspoloženi i želimo što pre da ugostimo prvi takmičarski par. Rijad Rahmanović iz Donjeg Vakufa, Bosna i Hercegovina, Violeta Mentor, evo spremna da posluša svog kandidata, isto kao i mi naravno, i Nikola Petračković iz Negotina, Mentor Mili. Biće ovo jedan sjajan duel za sam početak večerašnje emisije i nekako navijamo baš za ove šestice. Uživajte. Rijad Rahmanović, prvi momak iz Donjeg Vakufa, znamo ga dobro kao i njegovog tatu. Družili smo se ovde dosta puta u ovoj sobi. Bilo je prilika. Ja sam te volio, prva pesma. Da. To je izabrao on zajedno sa Viki. Jeste, tako. Njegovom mentorkom. Došla si pored mene, stala sa nekim drugim. Prkos ti teče kroz vene, ne misliš više na mene. Došla si pored mene,
kroz vene, ne misliš više na mene. A ja sam te volio, vjeran ti bio, volio sebično, nježno i trsko. Rijed je pokazivao uvek želju za pobedom, bilo je tu malo i uspeha i padova i tako dalje. Kome je ranije bio mentor? Đorđe, da. Je li tako? Da, da. Sada Viki, je li tako? Jeste. A ja sam te volio, vjeran ti bio, volio sebično, nježno i trsko. Bio je to Rija Dragmanović iz Donjeg Vakufa, a sada Nikola Petračković iz Negotina. Prva pesma na izlečivo Bane Mojčević, ovde je Nikolina svastika. Da je srce kamen puklo bi, i krv da je reka stala bi, kad kraj tebe ranjen stojim, a ti ko da ne postoji, ko da ništa nismo imali. Platio sam ni dužan ni kriv, bol što su ti drugi naneli. Neka tuga je za ljude, tebi neka dobro bude, kad zajedno nismo uspeli. Opet svega bih se odreko i sve bih ponovo, kad na tebe sam se naviko, neizlečivo. I korana mi je svaka godina, moja jedina. Živo, Bože, čuvaj mi je dok ne progleda mojim očima. Koliko Nikola ima dece? Troje. Troje. A sestra ostala, to je njegova žena kući. Da, da čuva decu. Hvala. Idemo dalje. Ponovo Rija Drahmanović i Zanesem tom lepotom. Jedan tradicional narodne muzike. Halid Bešlić. Da, standard. Pa, to standard, mislim. Ko to ne zna? To znaju i oni što ne slušaju tu muziku, tako? Baš u vrijeme kad je tuga srce svila, hej, naišla je ljepotica moja mila, hej, ljepotica moja mila, hej. I zanesem tom ljepotom, to bih volio za životom, zaljubih se i ne žalim, pokraj nje ću da ostanim. I zanesen tom ljepotom, to bih volio za životom, zaljubih se i ne žalim, pokraj nje ću da ostanim. Šta kaže? Jel se ove sezone nečem više nada? Pa nada ako bude, nada. Dobro, ali mu je pomoglo ovo takmičenje u pevanju, u karijeri, u nastupima? Jes, jes, normalno. Ljudi ga više znaju. Kvalitet se primjećuje već i... Već, jel tako? I nadamo se finalu ako bude. Eto tako zaboravih jedno vrijeme, hej, tugom
subotom, to bih volio za životom. Zaljubih se i ne žalim, pokrenjeću da ostavim. I zanesem tom ljepotom, to bih volio za životom. Zaljubih se i ne žalim, pokrenjeću da ostavim. Hvala, hvala Rijade, idemo dalje, ponovo Negotin, Nikola Petračković. Nepoznati druže moj, malo prije bio Halid Bešić, sada je Halid Muslimović, druga pesma, je li tako? Nikola Petrović. Da, da, Bane Mojičević i Halid Muslimović, to su pesme koje je on izabrao da peva zajedno, je li tako? Tako je. E, da vidimo sad kako je to Miligram uradio zajedno sa Nikolom. Čujem da si zabolio ženu što mi život biješe. Staze u životu na dvije strane odmiješe. Al na staze u životu na dvije strane odmiješe. Nepoznati druže moj, budi dobar prema njoj. Mada više nisam s njom, u srcu je nosim svoj. Nepoznati druže moj, budi dobar prema njoj. Mada više nisam s njom, u srcu je nosim svoj. Dobro, kako se on nekako snalazi? Troje dece, supruga, pevanje. Pa snalazi. Kiflice. Sve ide savršeno. Sve ide. Dobro, pa vi ste kao sestra njegove žene, kao sastika, došli da mu pružite podršku, da ne bude baš sam. Nepoznati druže moj, budi dobar prema njoj. Mada više nisam s njom, u srcu je nosim svoj. Nepoznati druže moj, budi dobar prema njoj. Mada više nisam s njom, u srcu je nosim svoj. Bravo! Delovali ste jako samouvereno, a glasovi govore. Da, šest. Imamo jednu šesticu, kada je takmičar pod rednim brojem jedan pardon. U pitanju. Evo, čestitamo šest. Odmah. A vamo čestitam za Baroš. Rijade, naći ćete se ti i Violeta. Eto, u šestom krugu, to je sjajna vest. Što se tiče Petračkovića, Nikole, iz Negotina četiri glasa, Baraž. Dobro. Sad ćemo da čujemo. Samo da vidim, morat ću zbog Đoleta da upalim ovaj panik. Da, pošto je Mili tamo. Dobro. Izvoli, Maro. Meni je u ovom duelu bio bolji kandidat broj 1. Bio je tačniji, bio je raspoložen za muziku, za pevanje i to se videlo, čulo. Lepe su ti patike. Nikola, dobro si pevao, ali mi se ova prva pesma nekako, ne znam da li nije za tebe ili nešto. Znaš, ne znam da li treba pop ukras ili treba da izađe tvoj folk ukras. Samo zato nisi od mene dobio glas. Inače si pevao, okej. Okay. Ali mislim da je Kec bio precizniji, tačniji. E sad, da li treba ovaj ili onaj, reći će ti Bosanac. Pa, meni su bili tu negdje iz prostog razloga, su zajedno, odnosno obojica su imali neki faulova koji bi se na kantar mogli staviti, tu su negdje, zato sam glasao. Ali u načelu su bili jako dobri. Prvi u prvoj pjesmi si bio odličan. Druga pjesma je Zamka, to mnogi pjevate i nikad ne... Strofa je adrenalin. A poslije treba taj adrenalin ušuška i zanese pa priča, ide i tu si bio visok. Pa visok. Ponijelo me. Pa ja, pa to jeste zamka. To ima da. Nešto Viki, samo da ti doda. Pa on je to i radio. On je i u strofi tako, bio, da kažemo izraženiji, bio forte, u refrenu se stišao. I bio je daleko tiši, dinamički. Da ti priča. Kažem, Rijade, bio si u refrenu, si bio falš, visok na svim mjestima koje izanesem tom ljepotom, dobi volju za životom. E, tako spjevo. To sigurno. Prva pjesma, Fantazija. To je Hakala, moj drug, i pozdravljam ga, odličan pjevač i fantastičnu pjesmu snimio, još ima 20 godina. Ja onoga volim Hakalu da pjeva. E, pozdravljamo Hakalu. Meni si bio odličan. Izašao si iz... Ko? Ovaj... Pekar.
pekar. Tako kaže. Zašto je odličan? Izašao si iz svadbarske varijante i počeo si malo da čeprkaš vamo po modernom. Tako je, Bosanac, bravo. Jeste. I meni je prva pjesma bila sasvim u redu. Ukras je ukras. Ti si imao dobru patišpanju, dobar ton, dobro pogađao. Dobro, hvala. Pekar je, ovo mu je najbolji nastup. E pa ne možeš ti sad govoriti šta je Pekar imao kad sam ja govorio. Da čujem šta će kaže Ana. Tako je, najbolji nastup. On skrati vama vreme da on... Rijad bio odličan, stvarno se vidi da su dosadašnje kritike uticale na obojicu takmičara. Dobro, sve je rekao Bosanac kad je Rijad u pitanju, a kad je Nikola, ja bih rekla da si ti Nikola malo izašao sa nekom drugom energijom, bio si mi veseo, raspoložen za pevanje. Modern. Dobro, sad modern, nemoderan i ne znam, thriller, ukras, ne ukras, ali meni se to dopalo. Bilo je super, osim strofe u Halidovoj, Muslimovićevoj pesmi, tu si bio malo klimav, ali je refren bio odličan. Super. Hvala puno. Snižana. Pa neosporno je da obojica kandidata su imali, čini mi se, najbolji nastup do sada. Kandidat broj jedan, sasvim sve u redu, složila bi se s Bosancem vezano za ovu pesmu, ali dobro, svi idemo na foru da pevamo prvi deo malo mirnije u refrenu ovde, zato i rekao da je to zamka. Ti ćeš to čuti i nije to nikakva tragična greška. Ma ko je zamka? Što se tiče Nikole, Sale, ne možeš da pričaš o tome, jer ti nisi pevač. Pevači znaju šta su zamka. Kako nije pevao? On je pevao, sve sam pare popio. Kako nije pevao čovek? Ali te pita neko nešto. Ja sam bio u studiju PGP-a kada je radio Bosanac tu pesmu sa Halidom Bešićem. Je li tako bilo? A šta si radio? Čisti je pod. Ja sam pevala Kratiće vokale, pa šta? Vraću ga je Bosanac par puta i sve mu je to govorio, ali veruj mi... Sve to sad nije važno, ali on je pevač. Ovoj dečko je to otpevao otprilike tako kao što je Bosanac tražio od Halida. Je li tako bilo? Hoćeš da ćutiš, Sale, da pričam kad si mi dao reći? Samo pita Bosanca. Ovaj dečko je pevač i treba da zna za te stvari, ali bio si odličan. Što se tiče kandidata broj 2, divno si nas zabavio. Na stranu ti neki falšići, sve je bilo vedro, pozitivno, evo naglas. A ne volim ove. Da je pevač, pevo bi. Šta se ti, Đorđe, javljaš? U svakom si čorba mi rođe. Ja se šalim, što se ljuti žena. Nemoj da se šališ kad napadam, bre. Donesite rakiju da se opusti malo. Nemoj da si bezobrazan, ja ne pijem. Nemoj da pričaš takve stvari. Dobro, donesite Red Bull da se opusti. Ni to ne pijem, nisam uslušao. Čekaj, tiho, ti, Đole. Samo da kažem pekaru, nemoj pjevati Halida Muslimovića jekavicom, nego i jekavicom. Ne kaže se dvije, nego dvije. Dvije strane, a ne dvije strane. Da, to je jako važno, inače to ti je zadao. To je važno, pa muzika je pedanterija, umetnost, ako je za tebe muzika lova, za mene jeste isto lova. Isto opare. Pazi matorog jednog ludaka, pa to je... Pa ja to podržavam što kažeš, zato i potvrđujem to. Pa to ti kažem, Popoviću. Pa ja tebi to kažem. Naravno, pa ti ja se slažem. Ajde, molim te, Svetlana, izvoli da čujem tvoj umiljni glas, ne mogu više slušam ovog. Neću govorit više. Pa nećeš. E, a drži se tog obećanja. E, a nemoj ni ti da pričaš. Izvoli, Svetlana. Pa što se Rijada tiče, meni je to bilo veselo, otvoreno, razdragano. Imao si želju, dostaviš utisak, to si uradio. Dobio si već u prvoj pesmi od mene glas. Što se Nikole tiče, tu ima karaktera, imaš u nastupu nešto svoje. Mene te greške kod vas uopšte ne interesuju. Samo me interesuje da li me to dotiče što radite ili ne dotiče. Da li ste prisutni ili niste prisutni. Vi ste meni bili večeras obojica odlični. Hvala se. Hvala tebe. To je to, naravno. Đole, izvoli. Kandidat broj 1, hvala ti za prvu pesmu, meni je to bilo fenomenalno. Hvala vama za glas. Što se druge pesme tiče, složio bih se apsolutno sa svim ovim što je Boske rekao. Jeste zamka, ali cool. Ovo je tek peti krug. Kandidat broj 2, zašto ti nisam dao glas? Nijedan kraj kod Mojićevića nisi znao gde ćeš.
Vrlo prosto, znači, najjednostavnije rečeno, druga pesma, jurio si se sa tajmingom sve vreme. Ali ono što me raduje, potpuna promjena stylinga i izgledaš večeras nikad bolje. Eto. A inače, nisi dobio od Đoleta glas zato što je Đole zamka i to je... Ne. Kod njega ja sam uvek samo zamka, rekao zašto je... nisam dao glas. Jurio se sa tajmingom u drugoj pesmi. Kakva u prvoj zamka, pesmi Mojićevića nigde kraj ubo nije. Ma da, to je ja... To. Sve je otpeo tačno kako je Mojićević otpeo od početka do kraja. Bez jednog falša. Žika i ja producirali Baneta, to je na njegove tako. Prvoj pesmi. Je li otpeo? Pa otpeo tako. Otpeo tako. Da, ti se sećaš. A znači, samo priča. Čekaj, Đole, a ti si čuo tu pesmu na izleću? Da. Ja se s Banetom vrlo viđam. Čak u jednom periodu smo se vrlo često viđali i slušao šta je dečko radio, jer je tad bio svež. Slušaj, pekar, da ti kažem. Sedim u žiriju, čoveče. Opevo si na izlečivo kao da si pojao 10 kiflica i to prijalo. Tako je. Lepo, fino, kako treba... Neverovatno. Izvoli, Mili, molim, nemojte Milija da prekidate. Ja ne tako je. Što se tiče mog pekara, moram da kažem, ovo je njegova 10. sezona, jubilarna, i mi se stvarno trudimo i uspeli. 10. sreća. Oni koji su stvarno kompetentno ovo slušali, oni su rekli, sa 3-4 komentara svima identična. Znači, napredovali smo i pevački, i izgledom, i nekako tom tvojom energijom. A ovi koji to nisu ukapirali, oni ti nisu dali glas. Ono s čim bi se složio, to je Bosanac. On je rekao, ova dva kandidata su bila podjednaka. Trebali smo to podržati, ali nepravda je sastavni deo. Sastavni ma deo. To nema pojma. Molim te, nemoj sa dna te eho da mi odzvanja uvu dok ne završi. Ma to nema pojma. Zaslužio si da prođete podjednako, ali eto, nepravda je deo. Ja mislim da je Mili 100% u pravu, da je pekar trebao da dobije 6 glasova, je li tako? I Rijad je bio trebao. A Rijad 8 glasova. Ne. Tako je. Ne. I to je to. Viki, izvoli. Mili, to nema pojma što pričaš, oni uopšte nisu bili. Gledaj, kad ti meni kažeš da nema pojma, to je isto kao da... Uopšte se ne slažem. To je potpuno isto kao da uzmeš Đokoviću i kažeš, e, malo ti beken taj bez veze. Znaš, joj, a ti misliš da si Đoković? Ako ti misliš da si Đoković, blago muzici. E, kukavče crni, kakav ti Đoković, čuti bre. U muzici sam ja to za tebe. No, čuti bre, ajde, čuti. A kad meni kažeš nema pojma, jednostavno ne dozvoljam da se izgovaraju reči koje nemaju nikakvog smisla. Oni nisu bili podjednaki, jedino što je problem, to nema pojma. To odsustvo znači, stida da ti kažeš nešto što totalno Mili, i tebe ruši i ruši ma šov. Mili, pa ti sebe rušiš, nema dalje, znači čuti, ja molim te. Ja sebe ne mogu srušiti kad sam ja narastao odavno. Violeta. Kuku, gde si narastao? E, nemoj samo ti da se mešaš, molim te. Jednu rečenicu, molim te. Jednu. Čekaj, oni nisu bili podjednaki, to nije istina. Da je pekar bio dobar večeras, bio je. Ali, i to je činjenica, ali da je Rijad bio bolji od pekara, i to je činjenica, i to je istina. Rijad je večeras otpevao prvu pesmu, niko je nikada bolje u takmičenju nije otpevao, to je pod broj 1. Pod broj 2 i Zanesen tom ljepotom je otpevao takođe jako dobro, da se jesu potkrle male greščice u tom, da kažemo, delu, u refrenu, jeste, ali to je toliko nebitno i minorno u odnosu na čitav utisak koji je on ostavio ovde večeras i u odnosu na krug u kom se nalazimo i u odnosu na konkurenciju svu o kojoj pričamo, tako da je Rijad bio daleko bolji večeras. Mili, Sanja, ti nemaš izvoli, Sanja. Tvoje mišljenje nije bitno. U svakom slučaju bili tako da možeš da ga iznosiš. Da. Mislim da će se publika sa tim složiti, jer nama je baš ovakav početak neophodan bio. I nama. Hvala za vašu lepu energiju. Pekare, baraž, ali ogromna šansa da ćeš biti sa nama. Potrudite se. Uživali smo, zbog toga smo ovde i vi ste sigurna sam. Hvala. Do ovog kruga su se i tekako borile. Evo vidjet ćete o kome se radi, a i vidjet ćemo kako će to večeras zvučati u okviru petog kruga. Nastupit će Atomska mina, Beograd, 22 godine, mentor Marija Šerifović i Jovana Tomić iz Bijeljine, Ana Bekuta mentor. Mlade, perspektivne, verujem da će biti sve sjajno nakon ovih nastupa.
Atomska mina, Beograd, Marija Šerifović, Tim, Imendan, Slađa Allegro. Prva pesma, dve drugarice ovde, daju je podršku, navijaju za nju, druže se sa njom, mislim, razmenjuju tajne, recepte i ostale stvari. Devojke, pošaljite dobru energiju za vašu drugaricu. Da vidimo kako je pripremila prvu pesmu sa Marijom, Imendan. Takve ko ti ja znam, al pala sam na priču da sam sve što tvoje je. Tišinu kvari mi tvoj odlazak. Kad ptica poleće, znam to loš je znak. I priznajem, i pristajem da budem ta koja ne zna gde si sad. Da li bi i ti, ko što sam to ja, bacio sve i pio tugu sa dna. Ako mi dođeš ikad, ja bih da te dočekam. Ako to ne bude nikad, ja bih opet čekala. I svakoga dana ću biti ja lepa za tebe, jer svaki je dan. Dva glasa za Minu od Cece i od Đorđa Davida. Sada Jovana Tomić iz Bijeljine, ima 18 godina. Ovde su mama, njen suprug i drugarice, je li tako? Ti si moj greh, prva pesma, Lepa Brena. Jovanu Timu, Ane Bekute. Prepostavljam da je s njom nešto dogovarala. Čule su se telefoni. To se čule. Dakle, još nemamo još ono vreme kada se vežba, praktikuje i to. Ajde vidimo kako se dogovorila. Sa tebe ja sam poslednja i nikad ona jedina, a srcu mom si svetinja i robija. Samo za korak ili dva opet mi bežiš kao pre, moja te suza ne stiže i ne briše. Ti si moj greh i što me manje voliš, više voliš. Ti si moj greh koji mi krade uzdahe. Ti si moj greh, samo zbog tebe hoću u samoću. Praštam ti sve, jednom se boli, jednom umire. Dobro, polako. Malo više gledaj nego ranije. Mislim, više gleda mentori nego ranije. Naravno. Mislim, malo su strožiji. Pa uvijek sam samo ja mekši. Jer ja radim sa vama, sa ljudima. Ti si moj greh i što me manje voliš, više voliš. Ti si moj greh koji mi krade uzdahe. Ti si moj greh, samo zbog tebe hoću u samoću. Praštam ti sve, jednom se voli, jednom hvala Jovana, idemo ponovo za Beograd. 30 godina je ove pesme. Ove godine? Da. Baš danas. Pa, ne, bilo je pre dve nedelje, 6 sati, kako je Vana zajedno pevala sa grupom i ti. Roger ti tek je 12 sati, kad se pojavio ovaj pokret, ovo je bilo totalno nešto novo u to vreme, kad se... I onda ajmo kao da igramo i sve to. Što nije zabrinjeno ni vama, devojke, mlade ste. Yeah.
glasa ima Mina, dva glasa Jovana. Idemo dalje. Jelena, Karleuša pesma, upravo ostavljena. Druga pesma, dogovorila se Jovana to sa Anom Bekutom. Idemo Laser i čuda, da čujemo kako to zvuči. Gasim plavo svetlo, vraćam stvari, sve na mesto tamo, tamo gde smo. Upravo, upravo ljubav vodili, zadnji put čutali i govorili. Upravo, upravo ja sam voljena i upravo sam ostavljena. Dobro, slična ritam, evo i Cesa je dala drugi glas. Trenutna situacija na tabeli je 4-3, 4 Mina, 3 Jovana. Ima još vremena, nešto oko minut. Kad čekamo rezultate do kraja, da vidimo koliki će biti pravi rezultat i skor. Da li će biti 6-6, će biti nešto manje ili više? Ne plaši devojko, ljubav će doći sama. I tako se sa njim vučeš već godina. Raspoloženje kvari i više prostora imaš za svoje stvari. Upravo, upravo ljubav vodili, zadnji put čutali i govorili. Upravo, upravo ja sam voljena i upravo sam ostavljena. Da vidimo. Bravo, bravo, da vidimo. Devojke. Šest, šest! Pa da, evo imamo šest, šest, šest situacije šest. Kada su njih dve u pitanju. Izgledate prelepo. Zaista Hvala. Ste zračile na ovoj Hvala. Našoj sceni. Atomska Mina na poziciji 1, devojka iz Beograda i devojka iz Bijeljine, Jovana Tomić. Bravo. Dobro večer, hvala. Imaćete sada dovoljno vremena da se konsultujete sa vašim mentorima oko izvođenja naredne numere akapela. Mina, ti ćeš prva nastupiti sada. Koju pesmu ćeš nam otpevati? Jelen od Slađe Allegro. Lep izbor. Jovana? Svatovi Vesan Zmijanac. Sjajno, izvolite. To je lepa pesma. Čijono svatovi. Ne lažite me ljudi, sitni bezdušni, ko nož svaka me reč u srce pogodi. Ja znam da je u snegu moj jelen ranjeni i noćas nek ne veju snegovi. Ne lažite me ljudi, sitni bezdušni, ko nož svaka me reč u srce pogodi. Ja znam da je u snegu moj jelen ranjeni i noćas nek ne veju snegovi. I noćas nek ne veju snegovi. Hvala. Lepo. Či ono svatovi bez muzike poljem hode, či ono svatovi uplakani kolo vode, či ono svirači mesto pesme tugu poje, či ono svirači mesto para suze broje. Super, lepo.
Lepo. Hvala, hvala Jovani. Na kraju neizvestnost kratko traje, jer mislim da će žiri za koji trenutak doneti odluku. Dakle, Nina ili Jovana? Ajde, 3-4 sad. Jedinica prednost, mislim, ma mili tvoj glas, ali moramo da kažemo Mina 4-2, dakle Mina ide dalje, to je to. Bravo Mina, čestitamo. Eto, samo ovaj i taj jedan glas da bude izjednačene. Jovana, bit će večeras baraža za tebe. Dobro, da čujemo Violeta, izvoli. Obe devojke su bile fantastične u samom takmičenju. Prelepo izgledate. Hvala. Mina, bravo. Mina, sad si opet se probudila, proradila kao, znači, samo prošli krug, po mom mišljenju, nešto ti nije bio baš najbolji dan, ali večeras fantastična. Kod mene je odlučio baraž, kao i sve u poslednje vreme kad dobijete 6-6, Mina je po meni bila bolja u baražu i to je presudilo da sam njoj dala glas. Dobro, Svetlana? Pa ja bih rekla identično kao Viki, odlične u nastupu, zaista, potrudile ste se, fantastične ste i prelepe, ono, blistate večeras. Mina mi je bila bolja u ovom nadpevavanju. Dobro. Sigurnija, bolja. Da. Šta kaže Mili? Pa znaš šta? Šta? Meni Mina večeras nešto ne izgleda, nije mi izgledala dobro, ali zato je odlično pevala. Mina kako? Nije izgledala dobro. A kako dobro? Nije izgledala dobro? U stvari, ne, obrnuto. Obrnuto. Nije tako pevala, ali izgledaš fantastično. Šta ti pričaš? U stvari, hoću da ti kažem. Šta si pio danas? Kiša pada prozor, ja te volim ovom bolu. Izgledaš neverovatno. On je hit. Druga kandidatkinja, fantastična. Jednostavno. Ja nekako kroz ovaj ceo deo takmičenja, naravno ja se šalim sa Minom, nisam tebe locirao kao neko ko bi bio tu u samom vrhu. Ko? Do večeras. Hvala puno. Pričam sa kandidatom broj 2. Aha, dobro, dobro. Ali od večeras... Ti si upravo to mesto. Dobro, da čujem šta kaže Snežana. Obe ste bile odlične u takmičarskom onom delu. Međutim, u ovom duelu je bila bolja kandidatkinja broj 1 i zato sam za nju glasala. Inače, zaista je teško. Ne bi mogla da se odlučim onako... Da. Pa da je bilo drugačije za obe. Ali, dobro. Odlične ste, stvarno. Milina je gledati ovakav par. Eto, samo to da vam kažem. Kandidatkinja broj 1, druga pesma koju si pevala, to je ono što sam ja od tebe očekivao konačno. Konačno si krenula da ujedaš. Šta ti se desilo, kandidatkinja broj 2, u drugoj pesmi iz grla? Koji drugoj pesmi? Pa nije, malo se ušunjavala u početak, pa je... Da li od treme, od nečega, nešto ti je kao grlo krenulo da crkava? Za broj 2. I to se da. I to se čulo i ovde u u ovom nadpevavanju. I samo iz tog razloga sam dao prednost vamo, ali inače, što kaže Mili, nisam te ni ja locirao, ti imaš glas. Ona prva pesma, ona boja, ona je potpuno ludena. Hvala vam puno. E, i da čujemo Bosanca. Pa ovako, ja ću uopšteno reći. Meni je razlika između kandidata 1 i kandidata 2 bilo ta razlika, prva mi je bila malo tmurna, a druga mi je bila onako sveža, otvorena i bila si super. Našto u prvoj pjesmi, druga je u prvoj pjesmi podbacila, ti si u drugoj podbacila, ova se izvadila u drugoj, druga, a u nadpevavanju si imala neuporedivo broj 2 težu pesmu za pevanje od naše dive Vesne Zmijanac. Ili pjesme. Ili pjesme. Tako da sam ja zato glasao. Dobro. Da čujem prvo Anu Bekut. Pa moja Jovana je stvarno bila borbenija, mislim. Borbenija? Borbenija. Više je želela da prođe dalje. Kad je u pitanju ovo poslednje nadpevavanje, mene je Mina jako prijatno iznenadila drugom pesmom. Mislila sam da ćeš tu da... poklekneš, ali bilo je super. Bilo je bravo, Mina. Hvala, puno hvala. Jovana, bila si odlična u obe pesme, naročito u Karleušinoj pesmi. Ja isto nisam očekivala, pošto
faktički nismo ni probale. Prijatno si me iznenadila. Bravo, devoj. Odlično je od toga. I bit ćeš više na televiziji od mene. Sad ideš i u Baraž, pa ćeš još jednom biti slikana i tako. Ali Jeleninu pesmu je otpela fantastično. I onda možeš još i da ispadneš i onda... I ekstra. Ne, daj Bož. Pa ne znam, možda ćemo. Maro, izvoli. Dobar par, dobre kandidatkinje. Mina, ono što je mene najviše od svega iznenadilo je taj switch koji imaš iz narodne muzike u pop. To je još jedno iznenađenje za mene lično i to mi je super strava i inspirativno podosta za nadalje, pošto se širi spektar onoga što možeš da pevaš. Kandidatkinja broj 2 je bila takođe večeras dobra, ali si u baražnom pevanju Mina od devojke broj 2 bila dosta bolja. Da. Hvala. Uživamo u svim pesmama, u svim izvođenjima. Mi na tebi čestitamo, a Jovana, zadrži tu borbenost za Baraž. I svakako slikaće ti se još jednom ta lepa haljina. Vidimo se. Bilo je svega par dana za spremanje za ovaj krug. Da li su ih pametno iskoristili ovi naši kandidati? Samer Dželo iz Zenice, Bosna i Hercegovina, Bosanac Mendon i Omar Džaferovski iz Skoplja, Makedonija, ko drugi nego Đorđe Mentor. Neke lepe pesme, poslušajmo. Kreće prvi Samer Dželo iz Zenice u timu kod Bosanca. Ovde je njegov drugar koji stalno navija za njega. Normalno, imamo sad revanš jedan, oni su već bili u prvom krugu, pa ćemo vidjeti kako će to proći. A, ovo je sad revanš. Nisam te zbog lepote volao, Željko Joksimović, prva pesma. Dajem ništa ili sve, ili volim ili ne, i zato volim tebe. Ti nisi samo lepa kao san, ti si sve što želim ja, ti si sve što trebam ja. Opa! Nisam te zbog lepote voleo, godine ti kažu, ja sam se u životu zakleo i s tobom stario, jer jedina si bila ti. Nisam te zbog lepote voleo, godine ti kažu, ja sam se u životu zakleo i s tobom stario, jer jedina si bila ti. Bravo. Jedina ćeš ostati. Bravo. Ovo je onako nam plak verzija. Bravo, navijački Miki, ajde dođi ti ovde. Da vidimo malo Miki u backstage-u. Naš takmičar Miki Sekulovski sad danas se ne takmiči. Danas je u funkciji navijača, drugara. Podržava Omara Džaferovskog. I Skoplje, to je 45 km razlike. Pa... Skoplje, Veles, je li tako? Pola sad. Pa da. Sonata, prva pesma, Zdravko Čolić. To je Omar izabrao sa Đorđem Davidom, koji je njegov mentor. Evo da viš kako malo izgleda u sobi emocija, kako izgleda. U jednu noć stalno se vraćam i opet čujem zvuk klavira. One suze, onaj svijet, jedno dijete, jedan čovjek. I sonata, to su bili dugi sati ludih maštanja, dugi sati u samoći jedne ljubavi, divne radosti što eto sve ima sjaj te sonate. Bravo. Evo jedan glas Omara.
Dobar, hvala. Dobar. Hvala, Miki. Idemo dalje ponovo, Samedov drugar pored mene ovde, za drugu pesmu, Sameda Dželo, posle Željka Joksimovića, Saša Matić. Da, malo narodnjački sad. Prokleta je violina. Da, ostaviše ljudi para i para neki put. I zazove to, da ga čujemo. Želeo bi samo da je vidim, pa nek umrem istog časa ja. Baš je molim svima iz inata, makar ljubav ta me ubila. Dotakla me je do same srži, ranila me ženskom sujetom. Ni sam ne znam šta me to još drži, da se kockam sa svojim životom. Prokleta je violina što razloga trista ima, da mi bolu dušu truje, uvek kad joj zvuk je čuje. Ej sviraži krmi dajte moju pesmu, zapevajte. Prokleta je violina što razloga trista ima, da mi bolu dušu truje, zvuk je čuje. Ej sviraži krmi dajte moju pesmu, zapevajte moju pesmu, zapevajte. Koliki je bio rezultat prošli put? 4-4. Dobro, za sada je 3-2 za Sameda. Ponovo Omar Džeferovski peva pesmu koji je nekad izvodio Toše Projeski. Rani na usnice. To je druga pesma koju je pripremio momak iz Skoplja. Od mene niko je po dobro ne te znaje, koga kegi svijaš vegi te, nešto smisluvaš. Niko je živ ne ja čita lesno kako ti, knjiga ta na moj te slabosti, no se prepravaš. Ne vera, vokosa ti mirisa, na košula kopče ti iskinala. Rani na usnite, a srce po tebe, po gradi me grebe, ke izdržam. Suzivo oči te, što drugo nokite, a mene me lažeš i što mi da kažeš ke prebolam. A mene me lažeš i što mi da kažeš ke prebolam. Vidimo, 4-6! Aplauzi i glasovi, i to maksimalnih 6-6. Koliko je samo lepo kad ovo ugledamo i kad znamo da ste sve to zaista i zaslužili. Samet Dželo Zenica peva na poziciji 1 i pevaće ponovo u ovom akapelu delu, i Omar Džeferovski iz Makedonije takođe predstavit će se još jednom. Samo nešto želim da kažem. Pazite, ovo želim da kažem gledalcima. Ovo je peti krug. U 14. krugu je final. 14. krug je finale. A pazite koliko su kandidati nekako... Napredovali. Već sad dobri. Đole kaže napredovali. Mislim, ali su tu. Mislim, i sad pazite, treba u petom krugu sada nekoga da izbacimo. Pa u 6. krugu treba nekog da izbacimo. Pa u 7. krugu treba, u 8., 9., 10. Pa što ćeš izbacivati? Pa mora što tako. Samo pa moramo, da, što kaže Snežana. Kako je to veze ima? Na, pa dobro, moramo da doćemo do 16 tako finalista. Je. Prema tome biće sve teže i teže. Ajde, mentori, pa se dogovorite šta će pevati ovi u baražu. Ajmo još malo da vas podržimo, ma da vidimo osmeh i to nam se sviđa. Samede, šta pevaš? Ja ću pjevati refren pjesme od Aldina I sad me po tebi poznaju.
Dobro, lepo, balada. Omare? Čaršija, od istorom fina. O, dobro, ajde, krenite, izvolite. I sad me po tebi poznaju, i sad me za tebe pitaju, na dlanu mi tvoje ime čitaju, zbog tebe živog me sahranjuju, na dlanu mi tvoje ime čitaju, zbog tebe živog me sahranjuju. Hvala. Lijepo je doći u svoju čaršiju, lijepo je imat svoju avliju, malu ali ipak dragu i majku na kućnom pragu, da te dočeka. Lijepo je doći u svoju čaršiju, ko pobjednik se vratiti, s ljudima sjeti, kafu popiti, vol i radost podijeliti. Ko može sam umrijeti? Hvala. Dobro, hvala. Momci, da li je žiriju sad malo lakše da donese odluku ili su i dalje neodlučni? Naravno, bit će na jedan znak koji Saša bude rekao, da ne biste... Da, samo gledalcima da kažem, kada žiri se sad odlučuje za jednog i za drugog, oni ne gledaju samo ovaj baraž, nego gledaju i ono kompletno predstavljanje sa one dve pesme, pa kad to sve zajedno sažvakaju, onda dođu do rešenja ko bi trebao direktno da ide. Moram samo da kažem, nije to samo pevanje u pitanju, to su zvezde Granda, pa sad izvolite, glasajte. 3-4 sad! Ma ne znam! Jedinica, 4-2, dakle, Samet Dželo ide dalje, dobili smo pobednika nakon ovog nadpevavanja, a reći će zašto je sve tako. Bravo, bravo za Zenicu, za Bosnu i Hercegovinu, a što se tiče Omara, eto, Omar je večeras malo preko baraža, malo težim putem do narednog kruga. Pošto nisi zašao da čestitaš? Pa da sam ceca, ja bi istračao, ali pošto nisam... Polako, deko, polako. Zapalo sve vreme, da... ljudi, vi ne razumete. Ja ne mogu da udahnem ovde od njegovih opaski. E, svašta sam čuo vreme o zvezama Granda, a ovo još to sada nisam čuo, majke. Pa šta je sad... Ja kažem, što nisi izašao da ga, da ga poznaš, kaže, pa da sam ceca, pa da istrčim, ali... Svetlana, izvoli, ajde. Iskren čovek. Pa ne znam, pravo ti kažem, meni toliko bilo teško. Znala sam da će za Bosančevo kandidata da glasa većina. Mislim da je ovaj momak trebao da bude ispoštovan. Stvarno ste bili fantastični. A što ti večeras to slabije čuješ? I nama malo, najteže palo da moramo da se odlučimo za jednog. Dobro. Iskreno. Da. Snežo. Jeste, u pravu je Svetlana, međutim, ja sam ovoga puta glasala isključivo na osnovu ovog baraža. Što se tiče one dve i dve pesme prethodne, bili ste stvarno fantastični. Čestitam obojicu. Hvala puno. Ovo je interesantno, nisu se dogovarali, svako je sa svojim mentorom se dogovarao, ali neverovatno je da su obojice u baražu pevali pesme od Aldina. Da. Jedna i druga. Dobro, Maro, izvoli. Dobri kandidati, zaslužili su realno da prođu ovaj obojica odmah. Da. Ono što se meni dopalo, kao što je Sneža rekla, meni je bolje zvučao kandidat broj 1 u ovom nadpevavanju. Mislim da je kandidat broj 2, malo si ga zategao, otišao mnogo gore. Ali ste svakako dobri, lepi ste, lepo izgledate. Kandidat broj 2 još uvek... Aj nasmej mi se, onako kao da sam smešna do zla Boga. Ne vidiš? Što zla Boga? Ba ne, kao, zašto se i dalje mrštiš dok pevaš?
Sam ti to rekla prošli put? Pa ozbiljne su pesme, Mara. Pa nemoj to stati, pa kao diva. Nemoj to, it's not a good... Upravo je 100%. Ja se skoncentrišem, skroz i zaboravim da se ne smijem. Misli, pa moraš da nas zabavljaš, moraš da nas kupuješ, moraš da nam držiš pažnju. Ovako je sve samo nešto mnogo dramatično, dramatozo. Viki, izvoli. Činjenica je da su nam kandidati večera svi jako dobri, to nas raduje, to je fantastična stvar. Ne volimo kad ste smoreni, kad vam nije dan, kad ste ubijeni. Sad ću ovako da se prebacim na kandidata broj 1. Ti si vidno napredovao, bolji si večeras nego u svim prethodnim krugovima. Prvo, i nisam znala da ti ovako lepo možeš pop da pevaš. Prva Željkova pesma ti je legla... Ludnica. Upravo to hoću da kažem. Znači, ti si vidno napredovao i večera si pokazao nešto drugo, to je upravo ovo što je Marija rekla, sad sam i ja htjela da se nadovežem na to, nekako su mi bolji u toj pop muzici. Pa gledaj da koketiraš uvek nekako da budeš između toga. Omere... večeras sam Omare, presudila sam jer je mi je, znači to su tanke nijanse, kod tebe mi je bila bolja emocija i u prvoj i u a kapela pevanju. Znači, tu mi je bolje, za mene je tu bila bolja emocija i to je presudilo. Ali ti sada kažem jednu stvar. Ukoliko do sledećeg pojavljivanja kruga ili šta god ne budeš smršao, pusti bre čoveka šta ti... Ček, pusti ti mene šta. Ne može da se bavi da ima ovoliko godina koliko ima... To se zove diskriminacija. Ne, to se ne zove diskriminacija. Apsolutno je, podržavam. Šta ti govorim sve vreme? Da, zove se. Marija, Marija, ne može. Ja nisam rekla njemu da treba smršati 20. Vi ste čoveku rekli... Ili 10. Da je debeo. Tako je. To u normalnom civilizaciji se tako ne govori. Znaš, prestaje da smršati fucking Balkan. Ma ne raspitani i sve ostalo. Možda dečko ima zdravstveni problem, ma nije šta da smrša. Niste u pravu. Ma ne možda. Jesam. Mora da smrša. Đorđe, ti da učutiš da ja pričam kad sam pora. Možda voli kako izgleda. Šta vam je? Šta? Ma što ti ne izgledaš tako? Čekaj! Moja voli da izgledaš što? Ko voli da izgledaš? Violeta je u pravu. Niste u pravu i učutite kad ja krenem da pričam. Maro, kaži šta imaš pa će Violeta nastaviti. Ja samo hoću da kažem. Postoje načini i da se to kaže i da se sprovede u delo. Da viš da biram način? Ja, odvratan ti je način. Čemu biram način? Odvratan ti je način. Po čemu je odvratan? Dakle, Omare, ako si ti osjećaš lepo u svojoj koži, keep it that way. Ako smatraš da ćeš se bolje kretati, disati, pevati, pa i to, onda izvoli. A ne, nećeš da dobiješ moj glas ako ne smršaš. Gle, u slamenom šeširu. Ajde ti, molite, sad prezvim se ja da pričam. Znači ovako, sad čekaj. Čekajte bre, šta znači to? Dobro, hoćeš da me pustiš da ja kažem nešto. Ma neću zato što lupaš glupost. Pa neću zato gluposti ti lupaš gluposti. To je nevaspitano, u najmanju ruku. Ma ko, nemoj ti da osuđuješ da li je to nevaspitano. Za to bi u Americi išlo u zatvor, srećom pa nismo tamo. Ma zašto bi išlo, što kažem, ne ma koji je to zakon? Idi vrati se ono tvoje selo, majke ti vodite je u selo i prestani. Bravo je, nemoj ti da uvijek. Čekaj, Đole, ti ćeš posle, nemoj ti da upadne. Hoćete li da učutite? Izvoli. Prvo, da prestaneš da vređaš gospođice Marija. Pa ti si čoveka kandidata uvredila na nacionalnoj frekvenciji, o čemu ti pričaš budala? Ma o čemu, gde sam ga uvredila? Kako si ti otegla ovako, vidi kako. Od meni da prestaneš da pričaš. Ako dečku, momku sa 22 godine, koji se bavi poslom koji se bavi, koji stoji na ovoj sceni, koji koliko znam nije bolestan, ništa mu drugo ne fali, nema dijagnozu nikakvu, vrlo je normalan, zdrav i prav. Zašto polazim uvek od toga možda je neko bolestan? Pa ne treba da polazimo od toga da neko bude bolestan, želim vam svima da ste živi, zdravi, veseli i srećni. I raspravljeni. Ti da ćutiš sad dok ja pričam. Ja sam ćutala dok si ti pričala. Znači, sa 22 godine... Što mi... Što kuckaš to iznad glasa?
poslom. Treba, ako se baviš ovim poslom, da se potrudiš da skineš makar 2, 3, 4, 5 kile, brate, pa ne tražim da skineš 55, nego 2, 3, 4, jer ne trebaš da izgledaš tako sa 22 godine. Kako? To kažem i mom sinu, to kažem i mom mužu, koji i on treba da skine, i ja se borim da skinem, i Bani me toga možda voli tako da izgleda. Niko ne voli tako da izgleda, svi treba da izgledate kako treba da izgledate. Kako ćeš da napraviš posao u ovom? Molim, šta je? Čuti, bre, ne lupetara. Što si ti bila na dijeti? Čuti, bre, si bila na dijeti. Ja sam na dijeti jer imam disku černi, zato što sam debela. Zar misliš da bi ja zbog njih mršavila? Maro! O, Bože! Da ne puštam noće! Budite mršave, jer ne znam ti nam pevati! Uključi me! Nije vero, uključi me! Uključi me, nije fair! Prvo, taj ko me gasi treba da ide u zatvor, zato što nije fair. Mi znači, odmah me uključi. Sa Marijom. Odmah me uključi. To je diskriminacija mršavijih ili ti mršavih pevačica. Tako je. Šta to znači? Ako si mršava, ne znaš da pevaš. Ma majke ti, samo ti znaš da pevaš. Uglavnom! Ima i nas drugi koji znamo da pevamo. Ma nisi u pravu. Ma nemoj da pričam. Ma nemoj da pričam. Ona bi rekla Renti Franklin, brate, daj, molim te. A ti se ne molim, to stvarno debela si mnogo, znaš da. Ne, šeki, samo da kažem. Kad je Marija u pitanju, ona je svoju slavu i svoju popularnost stekla takva kakva je. Verujte mi, ona možda bude i mršava i debela i kakav god hoćete, to je Marija Šerifović. I verujte mi, kada bi Marija Šerifović smršala, to ne bi više bila Marija Šerifović. Što si onda? Ne, čekaj, samo moment. To što si rekla, ja se slažem, odmah. Ja sam to rekao Đoletu, odmah kad je... Omar izašao i rekao sam, Đole, morao bi da skine kile, veruj mi, zato što dobar je pevač, stvarno, i šteta za njega da i vizuelno to ne nadoknadi. Izvolite. Čekaj, a što ste ono Marijinu iz Crne Gore vodili da smrša i to ste svugde pričali? Zašto je niste odvodili da... Ono je bilo zbog zdravlja. Pa i ovom dečku zbog zdravlja. Za 22 godine, ono će pritisak da nabiju 30. Ova jede, bre, ko manijak. Pa, upravo to pričam. Masnoće u krvi, kolesterol, trigliceridi i sve ostalo. Ajde, beži, molim te. Pao mi sako. Omare, jedi slobodno, brate, super si, sladak si. Lažete. Ja imam za tebe jednu sasvim drugu kritiku. Ugasi sve, Emilio. Pa supa, pa supino meso. E, gledaj, ti si stvarno odličan pevač. Vladaš tom binom, krećeš se i ose. Ali gledaj, što se mene lično tiče, to je moj doživljaj. Ti si dobio imidž, sad će da izađe Omar i da peva neke komplikovane i neatraktivne pesme. I jednostavno ti iz kruga u krug stalno nešto sam sebi komplikuješ, a imaš toliko jednu jednostavnu, divnu energiju i to kako se ti krećeš. Ja bi na tom odabiru malo poradio, daj nešto jednostavnije, ali gdje će više te tvoje emocije da izađe ona videla. Ništa drugo. Važi, hvala vam puno. Što se tiče Sameda, Samede, dao sam ti prednost radi toga što stvarno tvoj glas je toliko pun, toliko se dobro snašao u jednom različitom dijapazonu između zabavne i narodne, a što se tiče Popovića i ovo što priča, mislim da on uopšte nije u pravu. Radi toga što vi ste dobili zadatak po dve pesme. A što sam ja rekao? Izvinite, što sam rekao? Samo da, pa onda ćeš mi reći posle. Dobili ste zadatak po dve pesme da otpevate i ispunili ste taj zadatak, dobili ste po 6 glasova. Vi dobijate posle toga drugi zadatak, koji je, znači, pritisak na to sve, i mi treba da odlučimo upravo ko je bolji u tom malom baražu i akapeli, ko je bolje, ko je se bolje snašao. I to su dva odvojena zadatka. Ja ne bi nikada povezivo, ako ste prošli prvi sa 6-6, brate, baraž, ko bolje otpeva, njemu glas. Ana, izvoli. Dobro, možda si u pravu, hvala. Same, Đelo, odličan bio. Ja sam iznenađena prijatno kako si ti spojio ova dva pevača. Željka Joksimovića i Sašu Matića, svakog si otpevao maestralno. Pa vežbao je sa bosancima, preko telefona, znaš. Ne znam sa kim si vežbao, ali ovo je bilo maestralno, da ti kažem. Hvala vam od srca. Omare, pesma Etida, koju si pevao večeras,
Sonata, izvinite. Sonata, Ana. Sonata. Sonata, izvinjam se. Nastala 1973. Tako je. Hvala ti što si me podsjetio na nju. To je pesma koju sam ja slušala u interpretaciji Zlatka Pejakovića, je li tako? Tako je, Sunce. Otpevao si je božanstveno. Dobro. Tačno. Bosanac, da te čujem sad. Ja ne znam da postoji komplikovanija pesma od te prve. Snečali, ja ne znam da sam čuo u takmičenju. Ja sam htjela da dodam, ako, ajde. Meni, ako mi dođeš. Može, izvoli. Pazi ovako. Pomeri se malo izvini, malo. Izvini, se žumuli. Debela si, bre. Ajde, dobro. Ide kroja. Smršaj. Pa ide pršuta, reći. Ludica. Pa onda kajmak, pa sir. Pa kisela voda. Pa paradajz. Dobro. Mladi luk, pa sir, onda ide čorba ili supa, pa supino meso, pa lubenica, rimflajš onaj, da. Pa onda ide sarma, pa pečenje, jagnjeće, praseće i ruska. A to je bilo pre. Pa malo, da. I onda torta. I da budeš mršav, pa zaboravi bre, jedi se, ja uživaj bre. A ja bi na to dodao. Al se neka dobro jelo baš. I rezanci s makom. Da čujemo bosanci. Voli boski, imaš nešto da dodaš? Pa ja imam samo da dodam jednu stvar. Ali ozbiljno sad kaže, ozbiljno. Molim? Ozbiljno. Ozbiljno nešto, nemoj da što... Pa vidim ti po faci već da se spremaš. Samed je bio kod mene kandidat pre 2-3 godine. Pre 5. 6. Vidiš šta je značilo kad se kandidatu objasni i o njemu ne trebam više. On sve peva ono što sam ja njemu objašnjavao. Tako svaki moj kandidat stari, ja nemam potrebu. Dobro mi došao kad budeš prolazio kroz Beograd na vrati malo. Naravno, sa zadovoljstvom. Đole, izvoli, Đole. A što se tiče drugog kandidata, slušaj da ti kažem, ti si fantastičan pjevač. Hvala vam puno od srca. I vjeruj, sve ovo što ti je rečeno je neprikladni moment bio, a ti ćeš sam odlučiti, tvoja cura, možda me, možda žulja ili ne žulja, ali ti gledaj kako je tebi lijepo. Dobro, Đole, izvoli, Đole. Kandidat moj, ti ćeš slušati mene, ja se apsolutno slažem sa Viki i to sam ti rekao i tu ćemo da vodimo ozbiljnu borbu. Ama što je tebi potrebna javnost za to? Ne. Uzmeš čovjeka, odvodeš ne. U čošak i Viki, nabodeš ga Viki i on smrša. Viki je rekla ono opet što mu ja ispočet. Govorim sve vreme. Ma jer, daj, Đođe, bješ. Jer to je samo ostavi. Tačka kako je na pjevu. Vjeru, bre. A što se tiče komplikovanih kompozicija, pa mora neko u ovom takmičenju i da peva komplikovane tako kompozicije. Je, dobro je kad imamo neko ko to ume. To je dečko dobro, broj 1. Napredak fenomenalan. Dobro, to je to. Dovoljno smo pričali. Dovoljno smo pričali, imam ja nešto da kažem. A to je, ne, nije to što Bosanac viče, nego smatram da i dvojka treba da ide dalje. Bravo ajde. Za odluku! Pa bravo! Čast. Eto, ume i Saša da iznenadi. Ovome se zaista nismo nadali. Mislim, dvojka je toliko dobro pevao da je glupo da ide u baraž da to ponovo što. Nema razloga. Koliko samo zanimljiv takmičarski par. To je to. Dali ste sve i više od toga. Tako da, samo napred, momci. Hvala vidimo se puno. U narednom hvala krugu. Svima. Bravo. Hvala od srca svima. Borba, i to kakva, između naredne dve takmičarke. Nađa Mojezinović, Sarajevo, Bosna i Hercegovina, Ana Bekuta, mentor. Aleksandra Ivanov dolazi iz Kruševca, mentor Marija Šerifović. Da čujemo njihova izvođenja. Nađi iz Sarajeva kreće. Pored mene, Nađin momak, zdravo. Zdravo. Si dobro? Nije loše. Neko nije. Mislim, neko nije loše, neko nije dobro. Kako ko? Balada Ilme Karahmet. Dogovorila to tvoja devojka sa Anom Bekutom. Može se reći. Može se reći. Sad ona treba da uđe lepo u pesmu. Pričaš na pamet. Ti se igraš riječima. Ako vrijedi, ne ruši nam let. Ja te volim tijelima. Kraj najavljuješ. Kažeš pa sve pogaziš.
Ako vrijedi, boriš se za nas. Ako ideš, jednom odlaziš. Umrijet ću na nogama i nećeš znati. Ja ću svoje rane kao svijet da krijem. Kad se prođe, bar se neću pokajati. Jer sam dala sve, a neko nije. Možda će mi srce buđi, neće stati. Jer ja svoje ratove prođe, bar se neću osvrtati. Jer sam dala sve, a neko nije. Je se ona bavi nekim pozorištem, muzikom, nečim? Pa u slobodno vrijeme, da. Čime? Muzikom. Umjetna, umjetnička duša. Da, da, voli onako scenu. Teatarski tip. Tako je. Neću na nogama i neću stati. Ja ću svoje rane kao svijet. Prođe, bar se neću pokajati. Jer sam dala sve, a neko nije. Možda će mi srce pući, neće stati. Jer ja svoje ratove u sebi bijem. Kad se prođe, bar se neću osrtati. Jer sam dala sve, a neko nije. Jer sam dala sve. Znam da neko nije. I ide u fade out pesma lagano. Hvala Nađa. Iz Sarajeva odlazimo za Kruševac. Ana Bekuta zadovoljna, bar tako deluje. Aleksandra Ivanova, timu Marije Šerifović. Ovde je Aleksandrina sestra. Tako je. Dobrodošla. Bolje vas našla. Lažu me. Da, Dino Merlin. Dino Merlin, tačno. Prva pesma u dogovoru sa Marijom. Dugo se klela. Nije smela da me zavoli i da ostane. Rekla je nije to su, to mnogo jače zavoli i ne prestaje. Još jedna jesen i stoti persen za lobanju. Moju tvrdoglavu bada umjesto suze. Duna poteče da mi ne znaju. Tušmani ne znaju. Aleksandra ima tri glasa. Ceca je podelila svoje glasove i za Nađu i za Aleksandru. Ponovo Nađa, Mojzinović iz Sarajeva. Nešto drugačiji ritam. Pitanje je Aleksandra Radović. Pesma dobro znana. Zove se U inat prošlosti. Pevamo za današnjost i budućnost. Ono što mene slomi, samo jačom pravi me. Novi život počinjem, ali bez tebe opet sam na nogama. Jača nego ikad pre, sad vidim svet drugačije. Šta mi ko može sad? Šta mi ko može sad?
Opa! Moving! Tebi je najlakše tako? Najlakše, da. Sa rukama, a? Šta ću, ne znam. Čuvaš sebe, čuvaš nju. Tako je. Jel imaš neku Amajliju za sreću? Evo. Šta mi ko može sad? Šta mi ko može sad? Dovoljno spremna sam na život. Ti, šta mi sad mogu svi? Dovoljno jaka sam da dignem se sad na u inat prošlosti. Još jedan glas za tvoju devojku. Od Viki Miljković. Trenutno 3-2. Idemo dalje. Ponovo Kruševac. Aleksandar Ivanov. Kod Marije u timu. Parni valjak. Baš ste vežbali? Da, da. Ovo lutku za bal? Da, da. U smislu šta, da igrate ili da pevate? Ne, da pevamo. Zajedno smo radili. Zajedno, jel? Da, ja pevam. Srela sam ga prvi put u Sloboteci. Gore u Ljubljani dok trajao je pun festival. Bacio je ruku oko moga vrata. I rekao, hej, sad nismo dobar par. Bravo. I sad to, hajde mali dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bar. Šteta bi bila da propade sva kad kažeš da smo tako dobar par. Ovdje i ko zna kada opet moći ću doć. Hajde mali dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da probate sva kad kažeš da smo tako dobar bal. Hajde mali dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da probate sva kad kažeš da smo tako dobar bal. Kad kažeš da smo tako dobar, da smo tako dobar, da smo tako dobar. Da vidimo, pet. Jel idemo na šest? Pa idemo na šest. Šest, bravo. Dakle, pet. I to na jednu šesticu za Aleksandru Ivanov. Dakle, bravo. Zajedno sa Marijom odlaziš u sledeći krug. Bravo. Glas manje za Nađu Mojzinović iz Sarajeva. Evo, Đorđe je presudio ovaj duel, ali bravo za velikih pet glasova. Hvala svima. Da. Bravo, devojke. Ali evo, da krenemo, ajde, krenut ćemo ovog puta o Snežani. Izvoli, Snežana. Mislim da je kandidatkanja broj 1 oštećena, da je trebalo da ima i ona 6 glasova. A nije tako. Tako je. Tako je, Snežana. To je kandidatkinja broj 2 možda bila u blagoj prednosti. Ali svakako ste bile obe večeras da smo uživali i gledajući, a posebno slušajući obe. Bravo, čestitam. Dobro, a kome bi dala prednost ovde? Kandidatkinji broj 2. Dobro, Đole. Kandidatkinja broj 2. Ako sam se ogrešio, mislim da nisam prošli put od tebe, ovo sam ti sad zviznulo svetlo i poslao ti poljubac, ti si okrenula leđa. Zato što ovo što si uradila u drugoj pesmi je kao moj nekakav lični doživljaj, ne znam, kad bih to mogao u lovu da pretvorim, ja bih bio milijarder. Eto, to si mi priredila. Govorim o drugoj pesmi, prva standardno, balade ti leže i to je to. Ali ova druga pesma, kraj. Kandidatkinja broj 1. Ja bih Bosancu prepustio, mislim, on je rekao jednu rečenicu. Nećeš to da kažeš. Reći ti. Bavila si se
finalnim efektima, a ne esencijom. Odnosno, onim što se zovu tonovi i tačnost u pevanju. E tu je razlika između tebe i nje. Ona je uspela i jedno i drugo, ti si u prvoj pesmi jako promašila u tome i zbog toga nisam dao glas. Jer smatram da je trebalo napraviti razliku, ali obe ste zmajeli. Dobro, Svetlana. Hvala. Što se kandidatkinje Nađe tiče, ti lutko ostavljaš na mene utisak kao da imaš višak energije. I da jedva čekaš da to izbaciš iz sebe. To jeste problem. I trudila si se da nam to i pokažeš i afektiranjem, to jest scenskim nastupom. I meni se to jako dopalo. Puna si života. To je jako bitno za scenu. Što se tiče Aleksandre, mi smo radile, sjajno smo radile, blistala si večeras, bravo devojke. Eto, šta da, drugo kažeš? Bosanac? Pa ko je radio? Ti si vežbala sa Cecom, jeli? Aleksandra? Ne. Ne, ne, nisam razumio. U prošloj sezoni je bila... U prošloj sezoni je bila kod Ceca. Pretprošla. Znači, to je eho tvog dobrog rada, Ceco. Nije nego njenog talenta. Eto ti sad. Kad nemaš mili materijala, nemaš čime da radiš. Ovako, kandidatkinja broj 1. Pazi, dušo. Ti si neosporno odličan pjevač, ali imaš 2-3 mane koje su vezane za tvoju interpretaciju. U smislu, prije svega, odmicanje mikrofona, manipulacija s mikrofonom smanjuje ti dinamički efekat visina i ublažava to što ti hoćeš da izbaciš. Možda tu se čuje, ali se ovde ne čuje. Vodi računa o tome i još nešto, pošto si kvalitetan pevač, muzika, odnosno interpretacija je pedanterija. Znaš, kad si ti dobra sa svih strana, kad malo čvrkneš u neki ton, odmah, ovo ono. A tebi se to dešava s vremena na vrijeme, za razliku od ove devojke, koja sve ovo što sam pomenuo, što je Đole rekao između ostalog, je savršena za sada. Boja, dinamika, udarac, tempo, obraćanje melodijsko kroz tekst. Svaka čast. Evo. Hvala tebi. Mili? Gledaj, ja se uopšte ne bih složio. Ja moram da vam kažem jednu stvar. O njihovom pevanju, sada, u ovom petom krugu, mi nemamo šta da pričamo. Možemo samo da glasamo. I hoću da apostrofiram, isto su bili Marija i Ana. Ako su Mina i Jovana dobile po 6 glasova, a njih dve nisu dobile po 6 glasova, mislim da je rezultat neodgovoran. I to je tačno. Tako je. Dobro, to... A sada, kao i stopa, gospođa iz Vrtopa. Ja sam iz Niša. Moja mama je iz Vrtopa i da me ostaviš na miru. Momentalno. Dobro, onda ćemo drugačije. A sad će da piša gospođa iz Niša. Sale, nekulturaci. Što se mene tiče, apsolutna prednost kandidatkinji broj 2, ali mi je žao i mislim da su zaslužile obe po 6. Prosto da bi uživali u njihovom tom akapela pevanju, da bi prosto i mi kao žiri stekli još neki dodatni utisak o njima. I mislim da bi to bilo jedno dobro nadmetanje. Baš sam se spremila bila za to. I Đole, zamerila sam ti što nisi dao 6. glas. Jer ako pričamo o kvalitetu pevanja, o načinu izvođenja, apsolutno je i jedinica zaslužila 6. Uz prednost, mislim da bi svi dali dvojici prednosti, to o tome nema priče. Nađa, ti si najbolja bila u prvom krugu, kada si se pojavila. Vodi računa, veliki si potencijal, umesto da cvetaš i da se otvaraš, ti se gasiš. Znači, trgni se, ovo ti kažem, da bi se trgla, jer mislim da možeš mnogo. Dok Aleksandra... Ne znam šta ti se desilo, ali ti si iz kruga u krug sve bolje i bolje. Dobro. Ti se baš otvaraš i cvetiš. Da čujemo Mariju. Aleksandra,
odlična si bila večeras. Ono što se meni sviđa je kako ti toniraš to dole, tako je seksi. Mislim, ubi ej, Boga. Ludilo. Mislim, ne znam, verovatno samo danas. Naša struka koja zna da čuje to i čuje, pa i uživa u tome. Daj Bože i publika, svaka ti čast. Ej, znači, sve ti verujem. E, ja tebi sve verujem. To je jako u stvari važno i najvažnije. Kandidatkinja broj 2, sorry Jana, zato što je podržavam i volim kako peva, sve što su ti rekli je tačno. Jedinica, ponesete pa si visoka. Ponesete pa malo... Pa, naš, ali dobro, da. Evo, sredničana. Mi je muku... Matricu nekako. Mi je muku mučimo sa tremom. Njih dve ne mogu da se porede po stažu ovde. Kandidatkinja broj 2 se duže godina takmiči i savladala je, sigurno si savladala te tremske momente, treme i tako dalje. Nađa se, baš bori sa tim i idemo, ide to polako napred. Hvala Nađa je zaista odlična pevačica, nema šta, ali ovog puta, eto, za taj jedan glas je ipak bila bolja. Mislim, pa ne, ali stvarno ne, nije ja fair. Ja mislim da je uskraćena na, za baraž, možda ovako, bi bila bolja u baražu. Kad se ovako glasa da se nabija na nos nekome ko ima pravo da glasa kako želi i niko nije u pravu sem Đorđa koji je glasao tako. Tako je, i ne može mu se nabacivati i ovako na glavu. Turati. Jeste, ali gledaj šta smo ranije radili. Nemam ja problem, što meni neko nabacuje. Ne, pa drugo je šta smo svoj stav. Nema imam veze. Svoj stav i to je to. Pritom mislim da nisam nikoga oštetio. Zato što evo sad ću da budem i vidovit. Nismo trebali po ovoj drugoj nikome da glas. Što se mene tiče, ti nemaš nikakav problem za odlazak dalje, ali jednostavno ona je u tim nekakvim Đorđe, nisam ti dao stvarima da govoriš. Do te mere nemoj bila Đorđe. Jaka da sam jednostavno morao da napravim razliku. Nemoj. Dobro, ja bih im dao baš. Toliko ste specifični i toliko smo uživali u vašim nastupima da jedva čekamo da se to dogodi ponovo, da budete još bolje od ovoga, ako i kako moguće. Jer kao što Saša kaže, preostaje ovdje još mnogo, mnogo krugova. A želimo dugo da vas slušamo. Hvala. Hvala puno. Hvala. Spremni mentori Viki i Ceca čekaju svoje kandidate jer oni će se sada nadmetati. Elsan Pilica iz Bijelog polja Crna Gora, pozicija 1 i Haris Karep iz Novog Pazara, pozicija 2. Hajde, momci, potrudite se da nekako i ovdje budu te šestice, pa da očekujemo ono natpevavanje. Ja sam Pilica, Bijelo polje, Crna Gora, reče Sanja, tu su drugari. Crno-bela kombinacija, jedan malo kabasti, drugi malo... Da, jedan 69, drugi 4-3 format. Teo je ženu ko svaki čovek, pa kupi zemlju kraj planinskog vrela. I živik mali za rakiju, i kućicu na kraju sela. I živik mali za rakiju, i kućicu na kraju sela. Najljepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najljepše dane u kućici maloj, želeo je on da proživi s njom. Delija momaku, najljepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najljepše dane u kućici maloj, želeo je on da proživi. Odakle ideja za ovu pesmu? Sam izabro. Molim? Sam izabro, dogovor s mentorima. Pa je sad sam s mentorima? S mentorima. Ajde se vi dogovorite, pa mi dajte odgovor. Momaku najljepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najljepše dane u kućici malo, želeo je on da proživi s njom. Telija momaku najljepše doba, želeo je ženu, želeo je dom. Najljepše dane u kućici malo, želeo je on da proživi s njom. E, dobro, hvala. Odlazimo iz Bijelog polja za Novi Pazar. Tamo je Haris Karep, 32 godine.
Ovde su brat i supruga. Da. Sve dobro je? Dobro. Malo trene, jel? Malo. Malo. Zašto nisi ostao dijete, Muharrem Srbezovski? Prva pesma, u dogovoru s Ecom. Nisu oni sretni dani, kad sam znao zašto živim, kad ti oči bjehu suzne, kad si me trebao, si me kad ti oči bjehu suzne, kad si me trebao, si me. Dobro. Bitno je kako se pesma i oseti. Ne samo nas interpretacija, da ono kao tačno i tonovi. Emocija. Pa malo emocija. Dobro, Ceca delo ovako kao da je zadovoljna sa pevanjem njenog kandidata, tvog brata, Karic Karep. Ne bi bilo moje tuge, nit bi bilo moje brige, nit bi bilo idemo ponovo do Bijelog polja. Ne daj mi da te volim, Enes Begović, ali da li ima druga neka verzija pesme? Pa, jesu. Ili je... Sad ćemo da vidimo, sad da čujemo šta je spremio, to se viki. Noćas plačem kao kiša, kao malo djece, šta sam kome učinio da se meni srete. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, ali šta će mi ovaj život ako te izgubim. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, ali šta će mi ovaj život ako te godine. Ko će do kraja? Ono ranije je bilo da pola koplja. Imao snagi za 75 minuta. Morala da bude zamena. Mora, sad mora se tu. Da te volim, da ti stope ljubim, ali šta će mi ovaj život ako te izgubim. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, ali šta će ovaj život ako te izgubim. Da, za sada Ana Bekuta je podelila svoje glasove i za jednog i drugog kandidata. Ona je jedina, pritisnu loba tastera. Nisam ja za tebe. To je Haris Džinovićova pesma. A peva Haris Karep. Ostaje isto ime, prezime, samo malo menjamo. Skarep Džinović. Basta. Da. Malo brži znanje. Opustite se, gospođo. Slobodno zaigrajte. Ti smo bili vatra i voda, nikad ne bi trajalo. Šta sad vredi da se proba, sam da ne bi valjalo. Jer ti ljubav nije ljubav, kad se bojiš istine. A ni zora nije zora, ako kasno osvane. Tvoje oči nisu za me rođene, ja te gubim kako god se okrene. Nije
možda ni ti nisi za mene. Nisam ja, nisam za tebe, možda ni ti nisi za mene. Aha, od koga sam čekao glasanje? Čujemo, jeste tipovali nešto? Pa 6-6. 6-6. To je valanje, ja mislim. Imaš dojavu, jel? Ili imaš dojavu? Ne, dobri si, dobri si. Da. Ne, jesu dobri meni svi, ja navijam za sve. Pa kogoda mi prođe, meni drago. Nek ti bude neka ti, idi nemoj čekati, i daleko ostani, tuđa postani. Nek ti bude neka ti, idi nemoj čekati, i daleko ostani. Nisam ja, nisam za tebe, možda ni ti nisi za mene. Nisam ja, nisam za tebe, možda ni ti nisi za mene. Evo da vidimo 6-6, da, Brko, da, bravo, vrlo bravo, jasno ono što smo priželjkivali, to se i ostvarilo. Momci, pevaćete još, hvala vam na ovome što ste do sada pokazali i učinili. Dakle, bili su to Elsan Pilica i Haris Karep iz Novog Pazara. Pa sad idemo na ove kratke konsultacije i takmiče se u nastavku. Elsane, šta ćeš nam pevati? Koju pesmu? Evo ovako, pjevaću jednu lijepu pjesmu od Jašera Ahmedovskog, Tamo si ti. Hvala. Harise? Peđa Medenica, Imam ljubav, kome da je dam. Lepo. Nakon konsultacija sa mentorima, slušamo vas. Izvolite. Tamo si ti, gde sunce umorno spava, tamo gde zora svanjava plava. Tamo si ti, gde sve je tako visoko i plavo kao to tvoje oko. Tamo si ti, gde sve je tako visoko i plavo kao to tvoje oko. Hvala. Ja sad plačem, Boga molim da je vrati, jer je volim, sve ću dati, samo da ne budem sam. Hoću samo malo sreće, znam da vratiti je neće. Imam ljubav, ali kome da je dam? Imam ljubav, ali kome da je dam? Ići ćemo na ponovno glasanje nakon ovog a kapela pevanja. Ma nema, odmah ćemo da glasamo, ajmo, 3-4 sad. Pa većina, da, ali da kažemo, dakle, Elsan Pilica, sačekali smo do kraja, Elsan odlazi nakon natpevavanja u sledeći krug, čestitamo i njemu i Violeti. Za Harisa dva glasa, tako da baraš. Pa nema, ovde je zaista ovaj baraž odlučio. Ja mislim da ni Haris ne zna šta je pevao ovde, ali ajde, nema veze. Ne, ne, pokidao je. Ovo je, treba i to umeti. Ovo je treća pesma. U džezu je sve dozvoljeno. Kad budeš čuo, ovo bit će i tebi zabavno. Bilo i nama, bar mi je bilo zabavno. Ej. Dobri ste bili, mislim, u takmičarskom delu. Kjec je bio bolji. I dalje zapinješ, ali jako baš. Ali dobro.
Pa nije, sad je tu pesmu baš otpevao. Ukočili smo ga, ne može više ispod ovoga. Biće muta. Sad idem pod ručnom. Da. Da, da, da. Dobri, dobri, nemaš, mislim, nema nešto puno ni da se kaže kad zaista kad su dobri. Obojica, dobri. Kec je ubo sve kada je u pitanju izbor pesama. Oko dvojke bih možda mogla da komentarišem izbor pesama. Ali Đole ima nešto da kaže, jako važno. Đole, čekaj Đole, samo da upalim ovo. Ajde. Čekaj. Ne, ne, on pali muflona da prdne, da prdne. Đole, možeš. Kandidat broj jedan. Isto kao moj kandidat o kome se malo pre pričalo, daj nasmej se jednom više na toj sceni. A ljubim te ko Boga. A Pilica je jedan ozbiljan dečko. Ma ne interesuje. Nemoj to. Molim te, nasmej se. Znaš kakav si ti, Baje? Građen, ko lutka, jak, stame. Daj mi te zube da vidim majka mu stara, jer znam da su ti dobri. Majke mi, krajnje je vreme. Pilice! Krajnje je vreme. Daj krajnike da vidimo. Moram da kažem samo nešto. Ja. Kaži. Moj sport koji sam se bavio malo je prouzrokovao te probleme. Nemam, čime se baviš? U sljedećem krugu bit će skroz... Molim te, izbaci taj moment. Taj sport te napravio da budeš takav kakav jesi. Čime se baviš? Koji sport? Pa igrao sam futbal. Bio sam tajni bokser, tako da, bilo je svega to. Svega. Tajni bokser. Bokser! Šta znači tajni? Pa da, ali to je već, eto, rekao sam, nisam trebao reći na TV-u, ali bilo je šta je bilo, to je nema nešto veze, iz moje mladosti. Tako da, u sljedećem krugu... Sve znam, ali veruj mi, to je jedna sitnica kojom bi dobio nenormalno. Kandidat broj dva. Nije to teo. Ti si meni bliži. Nemoj nikad više da pevaš pesme kao što je prvo. Jer je to, ba zato što mu ne stoje. Ma majke ti. Ma ti si lutko za nešto što je ili mnogo tužnije ili mnogo vedrije. U pesmama gde moraš da misliš, ti izgubiš. Ne, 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 čekaj. Hoću cecu da čujem. Ja rekao si sve, a hoću cecu da čujem. Nisam rekao sve. Čekaj, čekaj, bre. Daj da rekao. Pa šta rekao je, nemoj da pevaš te pesme. Pa nije rekao, čekaj, ne kaže, pusti ga. Pusti ga, bre, sale. Ne znam što me prekidaš, misli. Pa kaži, ajde iz početka. Što se mene tiče, sumnjive su ove dve šestice za vas dvojicu, za ovo kolo, u ovoj večeri, uzevši u obzir neke druge kandidate koji su dobijali dve šestice. A šta pričaš, Đole? Ja, kako te navuče ovaj matori pre pokvarenja? Ja kažem, pa pogledaj kako se on sve... Je li moguće, Đorđe, da ti toliko... Nemoj sebi da daješ autogolove. Ne znam ko ti je savjetovao prvu pesmu. Pa znam, ali ovaj majstore, ga podržava. Majstore, ti si u prošlom krugu bio za finale. Pa šta, ko je sam, isključite ga. Pa navuko ga posavljaju. Njegova mentorka, čekaj mi. To je moje miše. Oči cecu. To je moje miše. Molim te, smiri se malo i ti i Mili, da čujem, Svetlana, ovo si direktno i tebe prozvao. Pa mene je prozvao zato što ne znaš šta priča. Jesi ti ja bunike neke, šta je s tobom? Šta bi te doveli tabletu? Pričam. Šta pričaš ti? Prvo, totalno pričaš sa životom. Ima. Dečko je otpevao Muharemovu pesmu koja je fenomenalna. Pojma nijemo. Emocija, sve je doneo kako treba. Ne znaš taj program i nemoj da ga komentarišeš jer ja tvoje programe na taj način ne komentarišem. Nije za njega. Da ću reći za njega. Ja sam njegov mentor, nisi ti. Bekuta. Ja kažem kao član žirija. Bekuta, dala si mu prva glasna za prvu pesmu, obrazloži zašto. Zato što sam dugo čekala da ponovo otpeva ovu pesmu i ponovo hvala je briljirao. Hvala lepo, doviđenja. Sećam se pre koliko, 7-8 godina, je li ima tako? Da sam se rasplakala, sad nisam, trudila sam se da ne plačem, ali ti si, Harise, pevač, emotivac po mojoj meri. Hvala, isto to Ana. Mogu, isto, evo, pošto sam već tu uzela reč, da kažem i za Elsana, stvarno, momci, pevate fantastično, jako lepo, emotivno. Razgalili ste mi dušu. Ja moram Svetlani samo da kažem, zašto je Đole to rekao za kandidata broj... Ja ću ti reći. Pa ne zanima. Zato što on zna pesme Muharema Serbezovskog dok se još nije ni rodio. Kako da ne? Šta je pevao moj kandidat ajde, moje bre, prve Đole. Sezone? Ma lupio si ovo da nema dalje. Ajde, ušlo čujem! Snežana, čelo sam, polako. Evo ti ovde... Očeo čujem, Snežana, polako sam.
Pa, manje više su svi rekli da isključim ovo što Đole priča. Ma ne, to je najinteresantnije. To je najinteresantnije. Šta? Ova Muharemova pesma za kandidata broj 2. Odlično, to pjesma. Molim? Dobro je bilo. Kurac, nisu zašli. Dobro je bilo, dobro je otpevo dečko. Ali je mnogo bolje otpevo ovu broj 2 pesmu. Drugu. Dobro, dobro. Da čujem šta kaže Mili, izvoli. Ma, fantastični jedan i drugi, ma bravo, da, momci, i čao, a moram ti kažem, čekaj sad im, Harise, ti si meni toliko svež nekako, dobro, Pilicu znamo i on je nikad ne ide ispod svog nivoa, ali ti si svež i jedva čekam i dalje da napredeš. Hvala puno. Da čujemo sad Bosanca, e, sad da čujemo. A Bosanac je palivatra jedna koja... Mili, ostalo je upražnjeno mesto, strpi se. Đođe, primakni se meni, ne boj se. Ovako, prvi kandidat, stvarno si bio dobar ovoga puta i sigurno to je što je Đorđe rekao. Nije za šest. Možda nije bilo za šest obojca, ali ja ga podržavam jer smo najbliži ovde komšije, rod rođeni, Zemunci i Novobeograđani, tako da niste bili. Zašto? Prosto moraš malo da otvoriš se, da kreneš, jer tebe ima. Znači, ne ono forte pa niđe pa forte pa i tako dalje. Što se tiče drugog kandidata, vidi sine, ti odlično vladaš elementima pjevanja. Međutim, ova prva pjesma, kako se zove, od Muharema... Zašto nisi ostao dijete? Zašto nisi ostao dijete? Ja ništa nisam razumio šta si ti pjevao. Ti si toliko se nakukao. Bože me oprosti, ko da je... Ne znam šta je u pjesmi bilo. Meni se to nije dopalo. Imam pravo da mi se ne dopada. Ja tebe ne kritikujem. Da li si ti pevao falš ili nisi falš? Da li si... Ali ja tu ništa, ja ništa tu lijepo nisam čuo. Ali si mu dao glas. Sem neke te... Đorđe je rekao da nije bilo za šest. Sem neke tegobe, nečega, jada, ništa to ne meni nije. Ja se izvinjavam, ali takav vrstu interpretacije pjesama ja ne preferiram, imam pravo da ih kritikujem. Evo, dao sam glas. A si ih iskritikovao i dao glas? Prema tome, nemojte se vređati... Hvala Svetlana. Viki, izvoli. Šta, pa nije ona pričala? Ko nije pričao? Pa Svetlana. Ajde, ti sad. Ti si Bosanca. Pa dobro, ja ću biti kratka. Ovog puta sam baš zadovoljna kako su glasali. I to mi se mnogo sviđa. Iako bi mogli stalno da usvojimo ovako da bude glasanje. Tako da, hvala mojim kolegama. Bravo, žiri. Fantastično ste glasali. Bravo, momci. I jedan i drugi kandidat. Sale Ševljena, eto, nemam ništa drugo. Svetlana već. Sad će Svetlana da ispuci. Pa ne, ja samo želim da kažem da Harise, omašio si dušu intonaciju i totalno si otišao u neki svoj svet. To je neka treća pesma, to se potpuno upravo. A, u ovom baražu, da. Ali što se tiče prve pesme, druge pesme, apsolutno sam zadovoljna. Momci, svaka čast i bravo. Ne da ste za šestice, nego ste za sedmice. Bravo i od nas. Samo su nijanse izgleda ovde odlučila i malo stvar ukusa, ali da ste dobri pevači jeste jer ste osvojili ove glasove. Hvala još jednom. Samo što će Haris morati u baraž, naravno. Naravno. Preko baraža. U backstage-u došlo je do zamene podrške, sve kako treba, zato je pravo vreme da prozovemo i naredne takmičarke Sofiju Đekić iz Smedereva, koja će pevati na poziciji 1 i Natašu Vukajlović iz Gradiške, Bosna i Hercegovina, na poziciji 2. Njihovi mentori takođe spremni, David i Mili. Izvolite. Sofija Đekić, Smedrevo, 19 godina, grešim, ne? To je to. Kaže mama, drugarica? Drugarica. To je to. Marija, Mario, ćeri Mario, narodna pesma, dogovorena sa Miligramom. Je to voli ona? Da, voli. Pa eto. Dobro. E sad to sa stilski treba da se uobliči melodija, reči. Mario, ćero, mori, Mari.
Jedan glas od Ane Bekute za Sofiju. Sada Nataša Vukajlović iz Gradiške. Ima 26 godina i ima svog drugara iz takmičenja. Tako je. Kako si? Super. Nikad bolje. Da. I ti ćeš biti za koju nedelju ovde kod nas, to je za koju subotu. Za početak pesma Upaljač, Indira Radić. Uj, iznad nas dva meseca sijaju. Možda to niko nikoga li je bilo lepo dok je trajalo. Podsjeti me makar svoj upaljač da ti ostavim, da se setiš kada cigaretu upališ sa njim. Dobro, pokret. Gledamo reakcije. Ovde je za razliku kada ti pevaš na sceni, možda vidiš sve. Možda vidiš i mentore kako reaguju, i žiri, i svoju drugaricu. Sve na jednom mestu. I da čuješ, i da shvatiš koliko je ovde stvari napetije. Ko će koga prvi da se seti, znaš li možda to? Niko nikoga. Hvala, Nataša. Ponovo Sofija Đekić iz Smedereva. Gazi u krču. Pa to je. Da malo osetimo pokret. Da vidimo gde smo. Gazu i krčmo, čerimo, čerimo. Gazu i pusta, kaldermo. Čerka na majku. Jeste na majku. Jeste. Mislim, to voli ritmu, igru, pesmu. Zaboj, se vi bavili možda time? Ne. Ne? Ne. I, vi ste bavili čerku? Da. Dobro. Sofija, koja za sad ima tri glasa. Idemo dalje, Nataša Vukajlović, Seka Aleksić. Da izvineš, baš mi se sviđa tvoj devojka. Tako se zove pesma druga koju je spremila Nataša sa Đorđem Davidom. Gori sve, ej! Izgore scena! Dugo si me vrebao, cele noći gledao. Što
Evo, jel imaš ti devojku? Ne. Tako da ne peva meni ovu pesmu. Ne, neko? Peva nekome drugome. Ne, ne, nego ja te pitan, ti imaš devojku? Nemam još. Aj. Nemam još. Da će Bog do godine. Ima da, ima da gorim dok me skidaš želim pogledom. Ima da znam da bi se nje zbog mene odrekao. Ima da slutim da zbog toga nisam normalna. Baš mi se sviđa tvoja devojka. Ima da gorim dok me skidaš želim pogledom. Da vidimo, 4, 1, 5, 1, 2, vidim 5 glasova, 5 velikih glasova, ali nedovoljno za direktan prolazak. Što se tiče takmičarke koja je upravo završila, Nataša Vukajlović iz Gradiške, 2 glasa podrške, niko ne ispada, ideš i ti u baraži ako imaš, eto, malo veću razliku u glasovima. To je to, pa da vidimo sad. Da li ćemo čuti mentore ili sale, žiri? Izvinjam se, dobro. Evo, čućemo mentore kako nećemo čuti, pa evo, Svetlana, izvoli. Što se tiče kandidatkinje broj 1, ti si, Lucko, bila na visini zadatka. Odlična si bila, što se mene tiče. Što se druge kandidatkinje tiče, prva pesma ne valja. Sve je bilo falš i sve vreme si bila visoka u refrenima i nekako si se malo izvukla u drugoj pesmi. A ovo je podrška tebi u baražu da zagrizeš i da se malo više potrudiš i da se koncentrišeš na intonaciju. Hvala. Da čujem, Boski, izvoli. Pa ja mislim da je ovde realno glasano i bravo Marija. Ni prvi kandidat u drugoj pjesmi i prvac bi se dalo diskutovati malo o njoj. Jer si imala izuzetno nespremnu kandidatkinju preko puta tebe, koja, ja da sam bio na tvojom mjestu duša, ne znam šta se dogodilo, ja ne bi ni dolazio sa ovakvim pjevanjem i ovakvim nastupom. A šta je falo u prvi pesmi, molite? Tako da... Pa o dvojici priča, smiri se. Ne, pre toga je rekao za kec. Tako da... Mislim da... Bez argumenta. Da... Šta si u prvoj rekao? Pa krenuo si da neću i tebe još učiti. Nećeš učiti, jer nema šta da me naučiš. Sve što ti znaš i što možda znaš, ja to već odavno znam. Počeo si o prvoj pesmi kad i dalje broj 1 i onda si prebacio na 2. Zato što nisi imao argumenta za prvu pesmu. Kako nemam argumenta, imam kako... Prvu pesmu je odpjevala savršeno. Ma nije, mili, tako, odpjevala. Krajevi su bili niski. Krajevi su bili niski. Da, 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 pa to je, to kažeš za svaku. Aj, ne, Vaj Popović, pričaj s njim, hajde, eto. A šta da pričam, nema, bez argumenta i prešao si odmah na drugog kandidata, zato što nisi objasnio šta nije valjalo. Pa ne mogu da te stalno edukujem i stalno da učiš nešto. Ne, ne, ne možeš da edukuješ i toga što je moje znanje mnogo veće od tvoga. Uidi u kulturnetsko društvo i nauči nešto. Ma neš da polemišem si ti, ne znam. Ne možeš da polemišeš, stvarno je da čuje Snežanu. Snežana, izvoli. Kako da polemišemo ti ja? Čekaj. Pa to što je nedostajalo, evo, da se nadovežem. Kome? Kandidatkinji broj 1 u prvoj pesmi. Nedostajalo je iskustvo i godine za taj repertoar. Ali svakako treba pozdraviti, podržati, ali i sve snage, ja to od srca radim, mlade ljude koji uopšte imaju interesa da te stare naše lepe pesme čuju i uče i pevaju. To je drugo. Nije drugo, nego Ana i Snežana su glasali. To podrška, to je sad nešto. Pa i Bosanac je glasao. Mi tebi... Pa mi dve su na prvoj pesmi glasali. Na prvoj pesmi su glasali. Ljudi, a što nemate kao odrasli ljudi kulturu da ne upadate u reč? Mili, kada se radi o nečemu gde si ti u priči i ono čime se ti baviš. Ja lično, znači ja samo svoje ime govorim, ću uvek to da pozdravim i da ćutim i eventualno da pitam da li ovako ili onako i mogu da kažem da mi se ne sviđa. Ali nikako ne mogu da tvrdim da ti nisi u pravu, a ja jesam. Tako da mislim da je vrlo neumesno da pored Bosanca, mene, Bekute i ljudi koji se bave... Ali vas dve ste glasale na prvoj pesmi. Ajde završim. Na prvoj pesmi. To vrsto muzike koje pripada prva pesma, mi se time bavimo
Od kad postojimo. I glasali ste na prvoj. I ne možeš ti nikad to bolje od nas da znaš. Ti samo možeš da kažeš meni se to sviđa. E, alo, bre, ne sviđaš da ti sa mnom. Ja kažem da si ti glasala na prvoj pesmi. Ali opet ti... Znači, baš na toj koji je rekao da je problematična. Da, ja sam rekla zašto. Opet ti preko mene pričaš, ja preko tebe neću. Pozdravljam, devojko, draga, volju, želju da pevaš te pesme, nauči ih, znaj ih, ne moraš nikada da ih pevaš. Jer to je naš nacionalni identitet, ta stara, lepa muzika koju ako ne znaš, ne možeš biti kompletna pevačica. Pevala je ili ne? Ja sam te odmah nagradila. Što se tiče druge pesme, malo je bilo tamo vamo, ali i ona bila odlična. Dala si energiju, lepa si, slatka si, zgodna si i to je bilo to. Što se tiče kandidatkinje broj 2, prva pesma je bila... onako, sve vreme u falšu, a u drugoj pesmi si ti to nešto malo više pričala. Činjenica je da ta pesma i ne zahteva neko, ne znam kako sad, pevanje sa bravurama i tako dalje. Ali mora da se da ta energija, ta dinamika u stvari. Dobro, da i tako dalje. Anu to Bekutu. Nisi imala i zato nisam dala glas. Kandidatkinja broj 1, Sofija Đekić, sa svojih 19 godina otpevala obe pesme jako, jako, jako lepo. Ja sam je, mislim... za Mario, Čeri Mario, za prvu pesmu dala među prvima glas, jer je to bilo jako inspirativno. Jeste na jednom mestu nedostajalo daha u drugoj strofi, ali to uopšte nisam zamerila. Svaka čast, dete, što neguješ ovaj repertoar, ja ću uvek ovako, kad se izvode ove pesme, glasati, jer je to je naše nacionalno blago i... pozdravljam tvoju želju da pevaš ovakve pesme i naravno isto mislim i za drugu pesmu Usnije reče. Dobro. Nataša Vukajlović, pa rekli su uglavnom sve da. Bila si možda i niska malo u prvoj pesmi, bilo ti je niska intonacija, možda bi efekat bio malo bolji, možda bi se popravilo, ali nešto tu nedostaje kod tebe, Mila, nešto, ne znam, da li koncentracija, da li si, nisi dovoljno vežbala, nešto mi se tu da. Ne slaže. Pa dovoljna je rečenica, nešto tu nedostaje. I to je dovoljno. Viki, izvoli. Što se tiče Sofije, slažem se, mislim, bilo je dobro, ali mislim da je Marija bila u pravu, da je pet velikih glasova i tekako dovoljno. Prvu pesmu si otpevala jako lepo i jako dobro. Snežana, Ana i Bosanac svakako bolje poznaju na neki način, dosta zbog svojih godina i iskustva, ovu muziku nego što je poznajem ja, a poznaj me dovoljno. Meni je bila dovoljno dobra. Ne bi zalazila u neke detalje. A druga, možemo da komentarišemo. Dobro. Što se tiče kandidatkinje broj 2, ništa nije bilo dobro. Dobro, Maro. Dobro. Pa ovako, mislim sad ove starije kolege iz žirija govore na kulturne baštine, a meni je sve jedno, jel pevate Oče naš, Bismilu, Hej Mario, ovo ono. Ako vam ne verujem, ja ne glasam i to je prosto kao pasulj, možda peva šta hoćeš. Tako je. Tako da u tom smislu ja se ne opredeljujem. I ja se nisam vezivo za to. Kandidatkinja broj 1, šta mi se jedino dopalo i gde sam ti jedino poverovala je bio intro i početak prve pesme. Kasnije to nije bilo, Sofija, na tvom nivou onoga što si pevala u prethodnom krugu, recimo. Kandidatkinja broj 2, potpuno nespremna ili, mislim, ili je to tvoj maksimum. Ako jeste, onda se sedneš pa se zapitaš može li bolje, gde ja želim, kojim putem i na tom putu radiš. To će reći Đole. Tačno je, ja sam od neka 4 dana u 2 navrata, 2 po 2, koja sam imao devojku video samo 1 puta. I u onome što smo uspeli da napravimo kod određenja pesama, šta će se raditi i kako će se raditi, samim tim je bio skučen prostor za manevar. Na probi je to zvučalo drugačije. Veruj mi na reč. Evo ja ti kao mentor kažem, sve kritike koje si dobila, počev od Cece do Marije, koja je poslednja bila, su jako blage kritike, šta ću ti ja reći posle ovoga, za prvu pesmu. Pa dobro, iako vidjet ćemo... si moja, ti si moj, ja bi sad trebalo da skočim da te branim. Nikako nije bilo dobro. Ali dobro, druga pesma, što se mene tiče, smatram da je tvoja ogromna šansa i tu si uštinula sada. Ujedaj sad kad budeš izašla u baraž. Ali ujedaj onako kako smo to uradili na poslednjoj probi, molim te. Eto, nemam ništa više, kaže. Hvala. Izvolim, Mili.
Sofija, bila si odlična i bila si za 6 glasova. Marija te oštetila bez ikakvog razloga. Radi toga što ako ćemo tako da idemo sitna sredca, brate, pola ih ne bi dobio 6 što su došli sad u petom krugu ovdje. Ti si iznela sve kako je trebalo. Ovo je bukvalno na njenu dušu. Eto. Dobro. Maru, imaš nešto da dodaš? Na moju dušu ne ide ništa. Ja, mene, mišljenja ovog žirija i ostalih kolega ne interesuju. Pa ni mene tvoje ne interesuje, ali si oštetila mog kandidata. Evo, opet me prekida. Pa ne prekidam te, naravno. Dakle, mene njihova mišljenja ne zanimaju. Kada odemo iza, mi smo kolege. Ovdje smo članovi žirija. Stoga šta god da bilo ko kaže, mene to zaista ne zanima. I dalje tvrdim, Sofija, u prethodnom krugu si pevala daleko bolje. Hvala. Bara žobe, to je ovdje zaključak, tako da morat ćete da se potrudite, mada Sofija ima veću prednost bar kada su glasovi u pitanju, što ne znači da na kraju to može negde i da presudi ili ne. Iskoristite svoju šansu, devojke. Hvala. Hvala. Prijatelji emisije Zvezde Granda su Vitalisov Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe, kafice i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Vitalisov Sport Screen preporučuje se kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijaza i sportskih povreda. Sport Screen sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Nisu takmičari, ali su nekadašnji takmičari i pobednici. Može tako. Dobroveče, želimo Aleksandru Josifovskom, koga dugo nismo videli. Dobroveče svima. Dobroveče. Verujem da je iz opravdanih razloga zašto se dugo nismo videli. Nešto novo si nam pripremio. Jeste, tako je. Radili smo jednu novu numeru. Moram da pozdravim, ovo numero je radio Bane Opačić, muziku i tekst. Odličan čovjek, našli smo se vrlo lako u tome što sam hteo da uradimo jednu dobru baladicu, nadam se da će se dopasti ljudima. Odradili smo aranžman kući, ja i Bojan zajedno, Bojan je moj gitarist iz benda. Drago nam je. Tako da on svira gitaru na ovu pesmu i jedna ok balada dobra. Zadovoljan si. Pesma se zove Još dan za nas. Jesam li u pravu? Dakle, Još dan za nas. Aleksandar Josifovski ponovo u Zvezdama Granda. Izvoli. Kao nož u grudima
petog kruga. Preostalo je da čujemo Filipa Cakovića iz Čačka i Janka Jankova iz Pernika. Njihovi mentori su Mili i Snežana. Verujem da momci upravo ulaze, zauzimaju svoje pozicije. Naravno da ćemo se fokusirati da ispoštujemo ove momke i na kraju nagradimo baš onoliko koliko su zaslužili. Evo ga, Filip, Čačak, Lipa moja, Džiboni, prva pesma, Filipov uvijek pored mene, hvata koncentraciju zajedno sa Filipom. Lipa moja, na čelo me vrime, kao mladu lozu upoju, a na škure zakucale zime. Pa se moja mladost druga ovim neverama s juga šaram prite. Lipa moja, da te zviste ne vide, ne bi stale s kim biti.
bi nebo ti lile, lipa moja. Ti mi budi nevista, budi kresnica na mojim putima, lipa moja. Da te zviste ne vide, ne bi stale s kim bi ne podilile, lipa moja. Ti mi budi nevista, budi kresnica na mojim putima. Ti mi budi nevista, budi kresnica na mojim putima, lipa moja. Ode Filip i Šumadije u Dalmaciju. Da. Dobro. Ja, idemo dalje, sad idemo malo do Bugarske. Janko Jankov iz Pernika nam dolazi iz Bugarske. E, on je u timu kod Snežane Đurišić. Pored mene se nalazi Jankova žena. Dobrodošli. Dobar večer. Dobar večer. Vi ste iz Bugarske, da razumemo sve. Imali smo prilike već da se družimo ovde par puta. E, prvo pesmo koju vaš muž iznosi je Ja bez tebe nisam ja. Ne, nemoj mi pobjeći, nemoj me se odreći. I nebo zna, pašću do dna, jer ja bez tebe nisam ja. I nebo zna, pašću do dna, jer ja bez tebe nisam ja. Kako se kaže na bugarskom dobar? Dobar. Pa dobar. Kad je dobar, dobar je. Dobar je. Ima i glas od cece među vremena. Da, da. I kada sunce topi sve, meni bez tebe hladno je, ne da mančela svog, nek čuva Bog svjetlo života. Za Janka Jankova iz Pernika. Evo ga sad, Filip Caković se vraća malo više na ovaj teren odavde. Da, da. Marinko Rokvić, momak veseljak, jer jeste? Pa jest, jest. Devojku nema još? Ima, ima suprugu. Ima suprugu? Da, da. Što nikad njih nema? Ima sina. Kad sam srećan bio, za brige nisam znao, sve dok sam momak bio ja. Ispred svoj drugovao, bio sam momak veseljak. Ture sam milovao, ispred svoj drugovao, bio sam momak veseljak. Pevajte pesme meni, pevajte veselije, neka bude kao ranije. Hoću da šipujem, bio sam momak veseljak. Neću da tugujem, hoću da šipujem, bio sam momak veseljak. Evo ga, zaigra on, Mili daje podršku kao i Viki, svi na noge, ritam dajemo, jedan glas od Viki za njega.
Izgleda da mu opog više leži nego Dalmacija. Pa izgleda. Izgleda ipak. Evo, i Dragan je dao glas. Da zaigra, može i ne pokazati. Je zna da igra. Mi u kulturno-umetničkom društvu, jel? Pevajte pesme meni, pevajte veselije, neka bude kao ranije. Neću da tugujem, hoću da šipujem, bio sam momak veseljak. Neću da tugujem, hoću da šipujem, bio sam i bit ću veseljak. Hvala puno. Hvala, evo, dobio on šesti glas. Hoćete da idete malo, vi da pustite druga. E, hvala, to je dobro. Evo sad Janko Jankov. Meni je sreća s tobom obećana. Šabo Žalić. Da. Kako se kaže to na bugarskom? Putam traži obećanu sreću kao vetar kroz noći jesenje. Ti mi reče, potraži me nekad tu u srci gde šumi kestenje. Ti mi reče, potraži me nekad tu u srci gde šumi kestenje. Sjeti se ako hoćeš, zaboravi ako možeš. Volim te, volim, milo moje. Kosu i ruke, sve što je tvoje. Istino moja, iz lepih dana. Meni je s tobom, meni je s tobom sreća. Sreća obećana. Obećana. Da vidimo. Šest. Pa naravno, bravo. Šestice. Bravo. Bravo. Evo aplauzi ne samo od publike, već i od strane žirija, tako da svaka čast, momci, oni vole ovo što vi radite. Bili su to Filip Caković iz Čačka i Janko Jankov iz Pernika iz Bugarske. Hvala. Bravo. Idemo na kratki predah da se dogovorite s mentorima, pevat ćete ponovo. Znate kakva su pravila, ponovo ćete pevati. Da. Da, baš. Idemo samo hrabro. Filipe, šta ćeš nam pevati? Oči jedne žene, Tozevac. Bro, Janko, za koju pesmu si se ti odlučio? Bugarska pesma je Ničari hodat, mamo. O, dobro, ajde da čujemo nešto sa tvog podneblja, bravo. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu. Ne mogu bez nje. Ničari Pra
ja. Hvala puno. Evo, čuli smo oba. Ovacije sa svih strana. Čuli smo oba kandidata, idemo na preglasavanje. 3-4 sati. Janko, 5-1. Dakle, yes. Janko će otići u naredni krug. Yes, Janko! Snežna slava i imate mnogo razloga da slavite prema tome. Bravo još jednom. A, Filipe, evo nekako sa ovim glasom morat ćeš do baraža. Dobro, hvala. Idemo sad samo na brze komentare. Ana, dala si prednost jedinici, izvoli. Pa znala sam da ova banda glasa za dvojku. Zaslužio je Janko, naravno, ovaj plasman. Čestitam Janko, ali nisam mogla mog Filipa da ostavim bez jednog glasa. Dobro, ajde u ime bande neko neka nešto kaže. Ajde. Evo Marijać. Ajde. Ovako. Filipe, standardno, ok, ništa novo, sve u redu. Međutim, pored sebe si imao dečka koji reve. Reveš, sine, kidaš, svaka ti čast. Imala sam utisak, da me niko ne shvati pogrešno, Filip, lep, zgodan, uglađen, kravata, košulja, sako, tašna, mašna. Vidi ga ovaj mali ćelavi tu s ovom bradicom. Pa nije bre ćelav, šta ti je? A dobro, nebitno, obrijan je, tako se šiša čovek. Kao da će sad neki mali terijer da dođe, znaš, lumeš za nogu dole i da rastrese sve to. Tako si i pevao. Bravo, care. Bravo, divno. Eto. To je to. Ja ne bih dalje išao u komentare. Ja ću samo reći da je zaista zadovoljstvo do sada bilo, a nadam se da će i u buduće, sarađivati sa Jankom, jer je zaista i odgovoran, i vredan, i radan. Čestitam, hvala kolegama. Bravo, Janko. Bili, imaš i štini da dodaš na to. Ja bih samo rekao da nije bilo standardno dobro. Filipe, bio si bolji, pokazao si jedan scenski nastup, jednu neku sreću, jednu energiju koju upravo ovaj show traži i svaka ti čast to i publika ocenila tako. Bili ste kompletni, zato ste takve glasove i osvojili. Još jednom čestitamo, a Filipe, evo, sad će baraš, pa možeš i da ostaneš sa nama. Hvala. Hvala. Ohrabrenje uvek treba. I dopada mi se što vidim nasmejana, a ne zabrinuta lica. Potrudite se da se nađete u narednom krugu, mi smo uvek tu da vas podržimo. Mnogo sreće i počinje baraž. Gasim plavo svetlo, vraćam stvari sve na mesto tamo, tamo gde smo. Upravo, upravo ljubav podili, zadnji put čutali i govorili. Upravo, upravo ja sam voljena i upravo sam ostavljena. Šta mi ko može sad? Tvoja devojka, baš mi se sviđa tvoja devojka.
si zavolio ženu što mi život vješe. A nasta se u životu na dvije strane odmiješe. A nasta se u životu na dvije strane odmiješe. Nepoznati druže moj, budi dobar prema njoj. Ma najviše nisam s njom, u srcu je nosim svoj. Nepoznati druže moj, budi dobar prema njoj. Ma najviše nisam s njom, u srcu je nosim svoj. Veselja. Oh, kakva je emisija, kakvi pevači. Ovde stvarno glava me boli, ali morat ćemo i ovo da presudimo na, ajde, na kraju. Bojo, ko je prošao, izvoli. Pa više je prošlo sala ove subote nego prošle direktno. A jaka grupa, ovo je baš jaka grupa. Jest. Ajmo da pozdravimo one koji su direktno prošli. Rija Drakmanović, 26 godina, Donji Vakuf u timu kod Viki Miljković. Mina Samojlović, Atomska Mina, 22 godine u timu kod Marije Šerifović. Zatim, Same Dželo, 25 godina iz Zenice u timu kod Dragana Stojkovića Bosanca. Omar Džaferovski, 22 godine, Skoplje, u timu Đorđa Davida. Aleksandra Ivanov, 32 godine, Kruševac, kod Marije Šerifović. Elsan Pilica, 26 godina, Bijelo Polje, Crna Gora, Viki Miljković. I Janko Jankov, 25 godina, iz Pernika, Bugarska, u timu kod Snežane Đurišić. I Bojan Nedeljković, 10 godina, u timu Saše Popovića. Hvala, Sale. Naravno, i Sanja Kužet. Najbolji voditeljski par koji imamo u državi, to su njih dvoje i mislim da je to dokazano. A mi idemo, aj prvo muškarce da rešim. Njih je manje, pa ćemo onda ove devojke. Molim gospođa Novko da zauzme svoje mesto. Dalje ide u šesti krug. Ide kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem, rednim brojem, šest. Aj, predstavi se još jednom. Vi koji ste u baražu, vama je i bolje ovo kad prođete, još jednom pevate, još jednom ste na televiziji, pa se još jednom predstavljate. Pa mislim, ljudi vas čak i bolje zapamte. Izvoli. Haris Karep iz Novog Pazara, 32 godine. Ajde, Harise, izvoli. Inače, da kažem za Harisa Skarepa, on se takmičio pre 11 godina ovde i dovodio je svoje navijače koji su mi uništili studio. 3 meseca sam morao da popravljam sve ovo ovde, ali dobro, to je nekad bilo, da. 5 ili 7? 5 ili 7? Sad je biti ili ne biti. 5 ili 7? 5. Ili 7. Oba Milijeva kandidata. Ali ja ću poslušati Milija ovog puta i reći ću
da dalje ide kandidat pod rednim brojem 7. Hvala puno. Moje ime je Filip Caković, dolazim iz Čačka, imam 29 godina. Hvala. E, sad... Pogledajte ove četiri lepe devojke. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 2. Hvala svima. Ja sam Mujezina Očnađa i dolazim iz Sarajeva. Imam 25 godina. I mnogo je slatka i mnogo je, vidi, ma, nema, puna energije, puna svega. Dalje ide! Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem 1! Prvi put u takmičenju, ali evo, ode ona u šesti krug. A ti si? Dobro večer, ja sam Jovana Tomić, dolazim iz Bijeljine, imam 18 godina. Bravo, Jovana, izvoli. Sad su ostali tri i četiri. Sedite obe. 3 i 4. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 3. Hvala svima. Moje ime je Sofija Đekić, dolazim iz Smedereva, imam 19 godina. Hvala svima još jednom. Ajde, Sofija, čestitam i tebi. To bi bilo to za drugu emisiju petog kruga. Imamo još dve emisije i onda ćemo videti kojih 48 kandidata nastupaju dalje u takmičenju. Uvek je prelepo veče kada su kandidati dobri, a večera su bili izrazito dobri. U prilog tome govore i svi oni glasovi koji su večeras bili podeljeni. Dakle, čista petica, ako je ovo srednja ili osnovna škola, neka se pripreme lagano za fakultet, jel? I ko očekuje šesti krug, gde je bar šestica minimalna ocena za prolazak dalje. Tako a to je. Su, dakle, naši prijatelji, ja se zahvaljujem butiku Navigare, vrhunski muški modni brend, zove se Navigare. Hvala frizerskom salonu Mister X u moje ime i našim ostalim prijateljima. Prijatelj emisije Vitalis Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe, kafice i wafer na politike su pravi izbor za one koje traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala. Na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Vitalisav Sports Cream preporučuje se kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Sanja i Voja vam žele lepu i laku noć. Hvala.